ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je emisija Intervju produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je profesor Tomislav Terzin, profesor na Univerzitetu u Kanadi, u Edmontonu, Univerzitet Alberta, gde predaje biologiju. Profesor Terzin, hvala vam što ste naš gost. Hvala na pozivu. Hteo bih da vas pitam na početku, šta je po vama svemir? Svemir je praktično sve što možemo da vidimo materijalno oko nas, naša planeta, sunčev sistem i praktično sve. Mi smo također deo svemira. Dakle, definicija, praktično da kažem, nisam našao zapravo neku definiciju u knjigama, ali svemir podrazumeva sve što je dostupno našem opažanju. A šta bi po vama bila istina? Dakle, mnogi govore o teoriji velikog praska. Kako je zapravo nastao svemir? Pošto nekima u isto vreme čudna teorija da iz, ajde da kažemo, to jest niš čega da može da nastane nešto. Zanimljivo je da je teorija velikog praska, koja pokušava na evolucionistički način da objasni poreklo čitavog univerzuma, zapravo u svojim osnovama vrlo slična izveštaju u Bibliji. Pošto Biblija kaže da je u početku Bog stvorio nebo i zemlju i počinje sa svetlošću, neka bude svetlost i bi svetlost. Nešto slično imamo u velikom prasku. Također se govori da postoji početak, dakle veliki prasak je početak vremena, prostora i vremena. Pre toga da li je bilo nešto ne znamo, ali praktično od tog momenta vreme teče. I taj veliki prasak ili Big Bang počinje sa svetlošću. Tako da je vrlo slično biblijskom izveštaju. Jedini je problem što u Bibliji mi imamo inteligenciju koja stoji iza tog stvaranja ex nihilo, iz ničega, dok u velikom prasku nemamo apsolutno ništa, pošto se smatra da je prirodni proces u pitanju. Tako da je vrlo teško objasniti kako iz ničega može da nastane nešto na prirodan način. Druga razlika je naravno što evolucionisti govore o nekih 13 do 14 milijardi godina za veliki prasak, dok biblijski izveštaj, različiti ljudi tumače različito, ali otprilike hronologija je takva da je stvaranje bilo pre nekih 6000 godina. A šta je bilo pre toga? Pre toga, verovatno nije postojao prostor vreme u materijalnom svetu. Ja verujem da tvorac kao umetnik stalno stvara i da ovo verovatno nije jedina realnost koja postoji. Biblija otkriva da postoji duhovni svet, ali što se tiče univerzuma, ja lično verujem da je čitav univerzum zapravo stvoren pre 6000 godina, a ne onako kako kaže teorija velikog praska. Pošto teorija velikog praska je zapravo nastala inercijom kada je darvinizam zapravo zavladao biološkim naukama, onda su i evolucionisti geolozi u geologiji, onda je preostalo zapravo da neko u kosmologiji takođe uvede evolucionizam. Dakle, teorija velikog praska je neka vrsta evolucionizma unutar kosmologije. A problem je što svi ti neki događaji, evolutivni događaji, koji su se dogodili samo jednom i nikad više, recimo nastanak naše vrste, nastanak života, nastanak svesti, pa ako hoćete nastanak celog univerzuma, su singulariteti, dogodili su se samo jednom. Pa prema tome nisu dostupni naučnoj metodologiji koja treba da ponavlja eksperimente, da ponavlja opažanja. I ti singulariteti se tumače sa stanovišta evolucije, ali se isto tako singulariteti nalaze i u Svetom pismu, tako da Sveto pismo govori o poreklu univerzuma, govori o poreklu našeg sunčevog sistema, zemlje i sunca, meseca, govori o poreklu života i o poreklu čoveka. A zašto je nastao svemir?
Ako prihvatimo teoriju velikog praska, onda ne možemo da postavimo to pitanje. Jer kad kažete zašto, implikacija je da mora da postoji neki smisao ili neka funkcija. Teorija velikog praska je deo tog materialističkog koncepta, ateističkog koncepta, da se prirodni procesi dešavaju slučajno bez neke namere. Kada kažete zašto, očekuje se namera, tako da odgovor na pitanje zašto postoji univerzum ne možemo da damo sa naučnog stanovišta, ali možemo da damo sa biblijskog stanovišta. A razlog je taj što zapravo Bog stvara jedan prostor koji želi da nastani bićima, stvorenim bićima koja su slična njemu, pošto Biblija kaže da je čovjek stvoren po Božjem obličju. Ali opet kažemo, dakle, nauka tvrdi da je svemir star 13,8 milijardi godina. Vi kažete, dakle, da postoje i biblijska tumačenja različitog tipa koje govore o hiljadama godina. I kako sad mi da znamo kuda da se krećemo? Ipak su to velike razlike, hiljade i milijarde godina. Kada evolucionisti govore o datiranju starosti, koriste različite metode u različitim oblastima nauke. Recimo, ako se govori o fosilima i o biološkoj evoluciji, onda uglavnom koriste neke fizikohemijske metode bazirane na radioaktivnim elementima koji se raspadaju. I upravo na osnovu tih radioaktivnih elemenata su povećavali starost Zemlje, u proseku svakih 10 godina su povećavali, kao na licitaciji od Darwinovog vremena. Kad čitate radove, stalno su mislili kako je sve starija i starija Zemlja, ali im je trebalo vreme za evoluciju na Zemlji. I tako su došli do nekih 4,5-5 milijardi godina za Zemlju. I onda po inerciji, jednostavno to je računica, su izmerili nešto što izgleda kao 13-14 milijardi godina, čisto tako što su bacili na papir šta je potrebno da iz ničega prvo nastanu elementi. Pošto ako prihvatite evoluciju, onda morate kompletan sistem da prihvatite. Znači, univerzum sa velikim praskom počinje sa česticama, subatomskim česticama, i onda kako se univerzum hladio, te čestice su se spajale u atome, u atomska jezgra, i da biste dobili, dakle, najjednostavnije atome, to je vodonik i helijum. I prve zvezde po njima, po toj evolucionističkoj logici, prve zvezde su bile sačinjene samo od vodonika i helijuma. I onda morate da imate prvu generaciju zvezda da bi u njihovim jezgrima, fuzijom, nastali teži elementi. Tako da, a za jednu generaciju zvezda vam treba nekde oko 5 milijardi godina po njihovoj računici. Tako da, ako je Zemlja stara 5 milijardi godina, to znači da je Sunčev sistem star 5 milijardi godina, a Sunce ili više, oko 8 milijardi godina ukupno, a Sunce je treća generacija zvezda, tako da dođete tu negde do 13-14 milijardi godina čisto tom računicom, da bi im trebali elementi, hemijski elementi koji se sintetišu u zvezdama. To nikad nije dokazano da se hemijski elementi sintetišu u zvezdama, niti je dokazano da u zvezdama postoji fuzija. A postoji li kraj svemira ili je on beskonačno velik? To je jako teško reći, zato što takvo opažanje uvek zavisi od tehnologije koju imamo. Znači, koliko su jaki teleskopi sa kojima posmatramo. I teleskopi koji su bili dostupni na Zemlji, u observatorijama, zbog atmosfere koja stalno treperi, nisu imali visoku rezoluciju. Tako da kada su izbacili Hubble-ov teleskop u orbitu, onda su videli da zapravo ima mnogo više galaksije nego što su mislili i da je praktično univerzum mnogo veći nego što su mislili da jeste. Ali je problem što mi ne možemo da dobacimo do ruba univerzuma, tako da najdalje dokle pogled seže, vide se galaksije. A galaksijama je potrebno neko vreme, naravno po teoriji evolucije, da evoluiraju, tako da ne vidimo do kraja, ne znamo gde je kraj. Ali s obzirom da mi vidimo zvezde koje su udaljene mnogo svetlosnih godina, moguće da možda vidimo neku zvezdu koja već ne postoji, ali tako?
Dakle, mi imamo vremeplov, ali u nekom smislu da ne vidimo šta se desilo u sadašnjem trenutku. Znači, kada prihvatite evolucionistički način razmišljanja, onda morate po inerciji da prihvatite različite stvari. Jedna od glavnih kritika kreacionizma i inteligentnog dizajna u kosmologiji jeste upravo ograničenje brzine svetlosti. 300.000 km u sekundi, znači ako govorimo o svetlosnim godinama i o milionima svetlosnih godina, to je vreme neophodno da ta svetlost od nebeskih tela stigne do Zemlje. I onda se postavlja pitanje kako neko može da veruje da je svemir star 6.000 godina kad mi vidimo svetlost sa zvezda iz galaksija koje su mnogo dalje. Tako da kao da sama svetlost, sama slika galaksija koje vidimo kao da dokazuje da je univerzum mnogo stariji. To zvuči logično. Ja uvek kažem, teorija evolucije zvuči logično na površini. Ali kad se malo dublje začeprka, onda se vidi koliko problema ima. Kada čitate Bibliju, kada otvorite Bibliju, Bog je stvorio Adama i Evu praktično kao odrasle. Koliko je bio Adam star kada ga je Bog stvorio? Možda jedan minut, a izgledao je kao da je star 20 godina. Bog počinje stvaranje sveta sa rečju neka bude svetlost. Što znači da je svetlost bila sve prisutna u momentu stvaranja. Ispunila je prostor. Pa prema tome, bez obzira koliko je neko nebesko telo udaljeno, svetlost sa tog nebeskog tela je trenutno bila prisutna. Tako da sve zavisi koji model prihvatate. Dakle, ako prihvatate prirodne, spontane procese, onda morate da prihvatite da svetlost putuje do Zemlje. Ako prihvatite ono što Biblija kaže, da je Bog rekao neka bude svetlost, onda i ako je nebesko telo udaljeno milionima godina, svetlost je istovremeno u jednom momentu ispunila ceo univerzum. Tako da ta svetlost sa dalekih nebeskih tela je praktično bila stvorena do nas i mi vidimo ta nebeska tela ne kakva su bila pre miliona godina, nego praktično ih vidimo. Svetlost koja trenutno dolazi do nas, možda bi joj trebalo toliko vremena, ali mi ih vidimo onako kako su stvoreni praktično pre 6.000 godina. A postoji li inercija velikog praska, dakle, za one koji veruju tu teoriju u smislu da se svemir i dalje širi? Da. Zanimljivo je da naše znanje u univerzumu je jako mlado. Ako pogledate u 19. veku, ljudi uopšte nisu znali da postoji nešto više od naše galaksije. Tek početkom 20. veka su teleskopi postali dovoljno snažni za opažanje drugih galaksija i praktično Hubble je otkrio da je svemir znatno veći nego što se mislilo. I taj Hubbleov teleskop koji je u njegovu čast nazvan je kasnije još mnogo proširio te naše vidike. Međutim, šta je Hubble zapazio kada je posmatrao galaksije? Jedina stvar koju mi možemo da izmerimo naučno u vezi nebeskih tela koje su jako udaljene, jeste njihov spektar, svetlost koja dolazi do nas. I kada je merio spektralne dužine galaksije, svetlosti koja dolazi sa galaksija, onda je zapazio da spektar, dugin spektar je pomeren u odnosu na šta bismo očekivali, recimo, ako posmatramo neku blisku nebesko telo, kao što je Sunce. Pošto različiti elementi apsorbuju delove spektra i onda postoje crne linije u spektru koje su mesta gde se apsorbuje svetlost, tako da tu se gubi informacija na tim crnim linijama. I kada posmatrate svetlost iz dalekih galaksija, onda spektralne linije koje odgovaraju vodoniku i helijumu, koji su inače najčešći elementi u univerzumu, su pomerene prema crvenom delu spektra. I to je Hubble zapravo otkrio, da što je galaksija udaljenija, to je veći crveni pomak. I taj crveni pomak je zapravo Dopplerov efekat koji važi za sve talase, ne samo za elektromagnetne talase, ne samo za svetlost, nego važi i za zvučne talase. Recimo, kad stojite na stanici železničkoj, pa dolazi voz, dok dolazi prema vama, čujete piskav zvuk sirene, zato što se brzina voza sabira sa brzinom zvuka koju sirena ispušta, pa se sabijaju ti zvučni talasi.
A kad voz prođe kroz stanicu, onda se udaljava tako da se zvučni talas šire. Kada se telo, nebesko telo koje svetli elektromagnetnim zračenjem, dakle svetlošću, približava prema vama, trebao bi da bude plavi pomak. A ako se udaljava od vas, onda bi trebao da bude crveni pomak. Tako da je Hubble otkrio zapravo da sve galaksije manje više imaju crveni pomak, što znači da se sve galaksije udaljuju od Zemlje. Postoje dva tumačenja moguća. Ako Zemlja nema povlašćeni položaj u univerzumu, dakle ako Zemlja nije u središtu univerzuma, to bi značilo da se ceo univerzum širi. I na osnovu toga je došlo do teorije velikog praska, jer ako se ceo univerzum širi, znači da je u jednom momentu prošlosti taj univerzum morao da bude u jednoj tački. I samo na osnovu te logike su oni došli do teorije velikog praska. Međutim, zaboravlja se to da ako je onako kako Biblija kaže, da je Bog prvo stvorio nebo i zemlju, pa zatim zvezde, to bi značilo da je Zemlja u strogom centru univerzuma. Ako je Zemlja u strogom centru univerzuma, onda ćete videti, videti crveni pomak različitih nebeskih tela. Ne zato što se sva udaljuju jedna od drugih, nego je isto tako moguće objasniti crveni pomak na osnovu određenih gravitacionih sažimanja. To su još neki fizikohemičari u 19. veku uradili, ali je to nepoznato zato što se ne uklapa u teoriju velikog praska. Jer ako je Zemlja u središtu i sva se tela udaljuju od nje ili sva tela imaju crveni pomak zbog određenih drugih procesa, a ne udaljavanja, to znači da nije bilo velikog praska. A šta mislite, da li postoji tamna materija? Tamna materija i tamna energija su pojmovi koji su ušli u nauku, a da zapravo ne postoji nijedan dokaz za njih, jer u fizici i u kosmologiji vezano i za fiziku morate da pravite određene proračune da biste objasnili. Ja nisam dobar sa matematikom, da sam bio, verovatno ne bio biolog, verovatno bih bio fizičar, ali problem sa velikim praskom jeste da kada su računali brzinu širenja svemira na osnovu crvenog pomaka, onda su uvideli da brzina ne odgovara proračunima kolika je masa poznatog univerzuma. Dakle, kada su izračunali mase nebeskih tela i njihov gravitacioni uticaj, došli su do zaključka da ima jako malo materije. Da bi univerzum trebao da ima mnogo više materije da bi mogli da objasne svoju teoriju. Tako da praktično spašavaju teoriju velikog praska time što su jednostavno izmislili crnu materiju, crna zato što ne možemo da je vidimo, ali mora da ima masu i onda kada dodaju tih 95%, onda im se uklapa teorija. I slično je tako i za crnu energiju. Dakle, crna materija i crna energija, što znači da je kao u biologiji što je darvinizam na aparatima, da je teorija koja ne objašnjava realnost, tako u kosmologiji teorija velikog praska stalno prave neke bypassove, pokušavaju da spasu teoriju uvođenjem nekih stvari koje nikada nisu posmatrane, a neophodne su da bi teorija mogla da funkcioniše. A kako neko može da izmeri masu neke jako udaljene planete? To se radi možda na osnovu nekog sastava, to su samo pretpostavke, jel tako? Znači, jedina stvar koju mi možemo da izmerimo je spektralna osobina svetlosti. I znači, ako sa zvezde dolazi svetlost, vi možete na osnovu sjaja određene zvezde da izmerite udaljenost. Postoje različiti tipovi zvezda, ali konstantne zvezde, njima možete da izmerite udaljenost na osnovu svetlosti i na taj način onda možete da izmerite i veličinu zvezde. Ako znate spektralnu dužinu, kad merite svetlost, znate od čega je sačinjena uglavnom. Koliko ima, da li ima gvožđe ili nekih težih elemenata unutra, da li je samo vodonik i tako dalje. I onda dođete do nekog proračuna. A za dalja nebeska tela, to je malo teže, ali se onda čitava galaksija meri. Dakle, pošto je galaksija ima milijarde zvezda, onda svetlost koja dolazi je neka vrsta proseka za čitavu galaksiju. A šta nam možete reći o crnim rupama? To je jedan fenomen koji se i dan danas, ajde da kažemo, krije pod velom misterije, jer niko nije uspeo da vidi
crnu rupu, ali gotovo većina naučnika, ili kažemo većina naučnika koji se bave tim pitanjem, smatraju da one postoje. Kosmologija današnjice, ta evolucionistička kosmologija, se bazira na dve stvari. Jedno je veliki prasak i širenje univerzuma, a drugo je razmatranje života zvezda sa stanovišta fuzije. Dakle, fuzija nikad nije dokazana, ali smatraju da se fuzija dešava u zvezdama. I ako prihvatite taj model fuzije, onda zvezde različitih masa će da se ponašaju različito i da imaju različite sudbine, u zavisnosti od različite početne mase. Neke od njih će jednostavno da sagore i da se sažmu u neke crne patuljke ili brown patuljke, smeđe patuljke. U zavisnosti od veličine, neke od njih će da eksplodiraju, takozvane nove, neke od njih eksplodiraju u supernove, ogromne eksplozije, a neke od njih se sažimaju u neutronske zvezde. Dakle, kada potroše svo gorivo, masa zvezde postaje tolika da su praktično sve neutroni sabijeni i tu bi recimo jedna kašičica kafena takve materije bila toliko teška, hiljade i hiljade tona, da bi propala kroz zemlju nekoliko puta sve dok se ne bi u centru zemlje zaustavila. To su uglavnom teorijska razmatranja i jedno od tih razmatranja jeste da ako zvezda ima određenu masu, prilikom tog sažimanja kada sagoreva masu i kada se skuplja, skupila bi se do te mere da sama gravitacija zvezde bi povukla sve u sebe. Tako da čak ni svetlost ne bi mogla da pobegne i praktično ta zvezda bi progutala samu sebe i otišla negde u neki nepoznati domen, neku nepoznatu dimenziju i to zovemo crna rupa. To je teorijski koncept. Navodno su izvršene opažanje određenih crnih rupa u jezgrima nekih galaksija, ali je još uvek relativno teorijski koncept i čitava matematika je razvijena oko toga. Čak su, postoje različite kompjuterske simulacije sudara crnih rupa i tako dalje. Razvili su čitavu oblast jednu fizike i kosmologije koja se bazira na crnim rupama, a da zapravo ja nisam siguran da je jedna crna rupa ikada opažena. I to je sad problem sa kosmologijom i sa fizikom, da se gubi granica između onoga što je egzaktna nauka i što su matematički modeli. Pošto u fizici 19. veka vi ste se bavili mehanikom, ne znam kako, ako ispalite metak, koja će biti putanja i različite stvari koje mogu da se mere. Međutim, u današnje vreme je sve to već poznato i savladano, sad se bave nekakvim konceptima koji su više matematika i to je tako čak i ako uđemo u strukturu materije, teoriju superstringa, ti superstringovi bili su više mali, manji su od kvarkova i često to beskonačno malo da bi se razumelo i da bi se objasnio beskonačno veliki univerzum, morate da razumete beskonačno malo. A ne razumemo ni beskonačno malo, ne razumemo ni beskonačno veliko, koristimo modele i u jednom i u drugom matematičke modele. Tako da ja mislim da to izlazi sve zajedno iz okvira egzaktnih nauka, a pogotovo što je bazirano na teoriji evolucije, mislim da tu ima mnogo toga što nije tačno. Ali tvrdi se da u centru naše galaksije Mlečnog puta postoji velika crna rupa i da ona na neki način predstavlja to oko čega orbitira. Da, sve ostalo se okreće. Ostalo, da. I govori se, eto, da je crna rupa zapravo kao neki vir, dakle, koji povlači sve u sebe i da mu se ne može pobeći. Ali kako opet da mi percipiramo, na primjer, da postoji nešto gde ne postoji ništa? Crne rupe jesu zanimljive zato što kosmolozi koji se bave crnim rupama često kažu da je to situacija koja je slična samom početku univerzuma. Dakle, u to vreme velikog praska, mada ja postavljam to pitanje, ali nisam dobio odgovor još na njega, ako je ceo univerzum eksplodirao iz jedne tačke,
to je bila mnogo veća masa nego masa koja je potrebna da bi se crna rupa formirala. Dakle, odakle je pobegao univerzum? Univerzum je bio crna rupa, tako ne bi eksplodirao zbog te ogromne mase. I mnogi naučnici u zadnje vreme govore da zapravo ceo univerzum koji mi vidimo je unutrašnjost crne rupe. Tako da toliko ima tih neverovatnih ideja danas u kosmologiji da ne mogu sve da budu tačne. Čak i ako krenemo od klasičnih stvari kao što je Einsteinova teorija relativiteta i kvantna mehanika, oni jedno drugo isključuju. Teorija relativiteta se koristi u kosmologiji, kvantna mehanika se više koristi za čestice, ali ne mogu i jedna i druga da pravilno opišu svet. Dakle, bar jedna od njih mora da je netačna. Još uvijek su prihvaćene obe. Tako da, ili živimo u nekom svetu koji je manje realan nego što mislimo da jeste, ili imamo prilično pogrešnu i iskrivljenu sliku stvarnosti. A šta mislite o takozvanim crvotočinama? Da li su to neki portali kako bismo mogli da skratimo prostor i vreme između određenih tačaka? Zanimljivo je da naučna fantastika proučava te neke mogućnosti mnogo pre nego što je nauka došla do njih. I često u naučnoj fantastici pisci kada razmišljaju kako bi mogli tehnički da urade nešto ili da napišu nešto što zvuči ostvarljivo, što zvuči moguće, oni se zapravo služe svojim umom. I kada razmišljaju svojim umom i dođu do nečega što kasnije bude otkriveno, to znači da je zapravo univerzum baziran na principima inteligentnog dizajna. Dakle, ako jedan čovjek koji je inteligentan može da smisli kako bi to bilo dobro kada bismo mogli da prevalimo neke distance koje su veće nego što možemo, ako je brzina svetlosti ograničavajuća brzina, te crvotočine ili prečice bi tako nešto omogućile. Ja mislim, nema dokaza za to, ali mnogi govore o tim crvotočinama koje su zapravo crne rupe koje su spojene. Pa onda u jednu crnu rupu uđete i izađete negde drugde prečicom u univerzumu. Ja mislim da ako je univerzum zaista toliko ogroman, kako nauka kaže, mada ja nisam ubeđen da je naše razumevanje svega toga ispravno u potpunosti, moguće je da vidimo slike kao odjek različitih galaksija, da je univerzum zapravo manji nego što oni smatraju da jeste. Ali bez obzira ogroman je i da je manji ogroman je. Ako je stvoren od strane inteligentnog dizajnera, to znači da je taj inteligentni dizajner sve moguće. Jer ako neko napravi automobil ili kompjuter, to je vrlo lokalna stvar. Ako neko može da napravi univerzum, onda je dovoljno moćan da ga zovemo Bog po svim osnovama. Dakle, omnipotentno je biće. I taj Bog, ako je stvorio univerzum, da ga naseli živim bićima, a fizika često govori da zapravo možemo da razumemo univerzum samo ako prizovemo finalnog posmatrača. Dakle, morate da imate posmatrača da bi univerzum imao smisao. I često su fizičari bliži tvorcu i inteligentnom dizajnu nego što su to biolozi. Dakle, ako prihvatite da univerzum, a to je ujedno bilo i jedno od prvih pitanja zašto postoji univerzum, ako je Bog stvorio univerzum, stvorio ga je sa svrhom. A ta svrha bi bila da bude naseljen. I ne bi stvorio univerzum koji ima tolika prostranstva da su njegovi stanovnici apsolutno izolovani jedni od drugih, kao neki domorodci na ostrvima između kojih su hiljade kilometara okeana i ne mogu da dobace jedni do drugih. Dakle, ako je Bog stvorio svemir da bude naseljen, sigurno postoje načini kako da se kroz taj svemir putuje. Tako da ja lično verujem, ako univerzum postoji u tim velikim dimenzijama, kako nauka kaže da postoji, siguran sam da postoji način da se kroz njega putuje brže od svetlosti i te crvotočine bi bile odličan način za to. A da li možemo da iskrivimo prostor i vreme? Da li je to nešto realno? O tome je Einstein govorio. Kada proučavate teoriju gravitacije, Einsteinovu, i tu njegovu teoriju relativiteta, Einstein kaže da je prostor zakrivljen i da ga zakrivljuju tela koje imaju veliku masu.
I onda zbog te zakrivljenosti, kao kada zategnete platno, pa stavite neku kuglu i ta kugla je teška, pa ulegne platno i onda planete, to bi ta kugla bi bila sunce. I onda planete kruže oko tog sunca, zato što kruže po obodu platna, po obodu tog levka, i na taj način je Einstein objasnio gravitaciju. Ja sam uvijek imao problem sa time. I sad još uvijek mi to nije nešto jasno, jer ako zakrivite, kako zakrivite prostor, pošto je prostor trodimenzionalno, znači morate da ga zakrivite u četvrtu dimenziju. Kako orbite planeta mogu da kruže po četvrtoj dimenziji? To jeste neka vizualizacija koja može da nam pomogne da razumemo gravitaciju, ali po meni to uopšte nije ubedljiv koncept. Ja ne znam matematiku koja je iza svega toga, dakle, ljudi koji su mnogo bolje verzirani sa matematikom i tim formulama sigurno imaju mnogo šire vidike što se toga tiče, ali čisto kao laik u toj oblasti. Dakle, ja sam biolog, a govorim u svoje lično ime, to u svakoj emisiji napomenem, zato što univerzitet koji me je zaposlio ima stavove koji su evolucionistički, materialistički, dakle ja govorim svoje lično ime, ne kao predstavnik Univerziteta Alberta. Uglavnom, dakle, ja smatram da naše razumevanje svemira još je daleko od punog razumevanja. A da li ćemo moći da putujemo kroz vreme? Mi uvek putujemo kroz vreme. I u ovoj emisiji putujemo kroz vreme. Dakle, vreme stalno teče, a vreme je jedan od najzanimljivijih aspekata po meni, fizike i uopšte postojanja. Jer mi i naš mozak je tako balansiran, tako je podešen, da mi osjećamo protok vremena. Obično ljudi kažu mi imamo 5 čula, nije tačno, imamo veći broj čula nego 5, a između ostalog, jedno od tih čula je osjećaj protoka vremena. I taj osjećaj protoka vremena je uvek od prošlosti ka budućnosti i zapravo niko ne zna gde je taj moment sadašnjosti u kome obitavamo. Za fiziku je protok vremena značajan i ja imam kolege fizičare na poslu i pitam ih ja šta je vreme. I nema pravog odgovora. Ljudi zapravo ne znaju šta je vreme. Zanimljivo, fizičari ne znaju šta je prostor, ne znaju šta je vreme, ne znaju šta je energija, ne znaju šta je materija. I ne znam šta tražim u fizici, ja ne znam šta je život, ne znam šta tražim u biologiji. Hemičari su najbolji. Hemičari znaju šta govore, pošto atome smo otkrili. Oni barataju sjedinjavanjem atoma u hemijske različite kombinacije, tako da hemija je verovatno najegzaktnija nauka od svih. Fizičari nemaju pojma, biolozi nemaju pojma. Ali taj fenomen vremena je meni lično jako zanimljiv, zato što ako razmišljate o protoku vremena od prošlosti ka budućnosti, da li ono što sam izgovorio pre možda 10 sekundi, da li još uvijek postoji negde ili ne postoji više? Kamera može to da zabeleži, ali i kada kamera to zabeleži i kada emitujete to, bit će u sadašnjem momentu i ponovo će proći. Drugim rečima, da li možda postoji, da li je čitava stvarnost samo neka vrsta filma koji se odvija, to bi bilo vrlo opasno u smislu da mi nemamo moć da odlučimo našu budućnost, nego je sve unaprijed snimljeno. To je filozofski koncept, nije toliko naučni koncept, ali još uvijek postoji taj problem protoka vremena. Jer ako vreme teče, gde je onda realnost? Ako prošlost više nije realnost, ako se budućnost još nije dogodila, prema tome nije realnost, a u deliću sekunde sadašnjost postoji i više ne postoji, to znači da nema realnosti uopšte. Tako da pitanje vremena je jedno od najznačajnijih pitanja po meni u fizici. Ali ako bismo se vratili, na primjer, u prošlost, sa željom da možda ispravimo neku svoju grešku, da li je to uopšte izvodljivo, s obzirom na to da onda kada dođe trenutak da se vraćamo u prošlost, taj trenutak neće postojati? U prošlost možemo da se vratimo jedino ako prošlost postoji paralelno sa sadašnjošću. Inače, nema drugog načina da se vratimo u prošlost.
I to su duboke stvari. Ja ne znam da li će nauka ikada moći to da baci na papir. Naravno, sad je na ekranima, nije na papiru više. Ne računa se sa olovkom, nego sa jako moćnim kompjuterima. Ali pitanje vremeplova, ja lično verujem da je možda moguće putovati kroz vreme, ali mi apsolutno to nije jasno. Dakle, po tim nekim pitanjima ja sam kompletno nenaučan kao i svako drugi, jer nije moja oblast nauke, ali čisto iz radoznalosti postavljam ta pitanja. E sad, koliko galaksije ima u svemiru? Profesor jednog univerziteta u Engleskoj, mislim da je Nottingham univerzitet, Christopher Kunselis, tvrdi da ima preko 2000 milijardi galaksija. Mi ne možemo da zamislimo ni veličinu naše galaksije. Tako da, da li je to po onom sistemu kao one ruske, matroške? Paušalno ime. Dakle, imamo, ne znam, zvezde, zvezdane sisteme, pa oni se nalaze u galaksiji, galaksije se nalazi u tom nekom jatu galaksija i tako dalje. Tu se vrše procene kao recimo kada uradite analizu krvi. Odete u laboratoriju da vam izvede krv i da vam kažu krvnu sliku, koliko imate crvenih krvnih zrnaca i tako. I oni ne broje sva ta crvena krvna zrnca, nego razmažu i pročitaju izbroje na jednom malom kvadratiću koliko ima. Tako se isto vrše procene koliko ima zvezda u jednoj galaksiji. Otprilike se vidi gde je ravnomerna gustina zvezda i onda se izmeri u jednom malom deliću i to se pomnoži. Onda se pravi snimak jednog dela neba i to je Hubble uradio, Hubble teleskop. Jedan mali delić neba gde teleskopi sa Zemlje uopšte ne mogu da vide ni jednu galaksiju, kao prazan deo neba. Tu su uperili Hubbleov teleskop i mislim nekoliko stotina galaksija da su videli u tom malom delu gde nema ništa. I onda pomnožite to sa 360 stepeni sferom, kuglom, dakle koja je oko nas, i dobijete otprilike procenu koliko ima galaksija. Ono što je zanimljivo jeste da u tim procenama većinom se govori da jedna galaksija u proseku ima oko stotinjak milijardi ćelija zvezda, a zanimljivo je da ljudsko telo ima 100.000 milijardi ćelija, tako da su neki brojevi koji su relativno slični. Ja sam nekad davno imao jedan mali serijal predavanja od tri predavanja, beskonačno malo, beskonačno veliko i beskonačno složeno. I beskonačno malo su, dakle, te subatomske čestice, beskonačno veliko univerzum u kome baratamo sa tim nekim velikim brojevima, milijardama galaksija u kojima u svakoj ima po nekoliko milijardi zvezda. I između te dve beskonačnosti, beskonačno malog i beskonačno velikog, se nalazi čovek koji je beskonačno složen. I to verovatno nije slučajnost. Verovatno je tvorac postavio beskonačno složeno na granici između beskonačno malog i beskonačno velikog da bi možda mogli da dosegnemo našim umom i jedno i drugo. A Sunce je zvezda od koje dosta toga zavisi na Zemlji. Smatra se da će za nekih 5 milijardi godina ono postati crveni džin i da će naravno na tom putu svoje smrti progutati ove prve tri planete, dakle Merkur, Veneru i Zemlju, i doće faktički do Marsa. Koliko je realna? Jel mi verujete, ja kad sam bio dete nisam mogao spavam zbog toga. Kad sam saznao, ja sam čitao te naučno-popularne knjige i onda sam tamo još kao dečak pročitao kako će Sunce da postane crveni džin, kako će upravo, što ste rekli, da toliko se proširi, da će progutati orbite prve tri planete, uključujući Zemlju, i ja nisam mogao da spavam nekad noćima zbog toga. Dete kao dete, to, dakle, ako se dogodi tako, ako Sunce zaista funkcioniše na bazi fuzije, kako kaže nauka, onda može da se izračuna otprilike koliko će još da postoji. Znači, tu negde koliko je do sad sijalo, toliko će još da sija. Prema tome, 5 milijardi godina nije zabrinuti, zato što čovečanstvo postoji nekoliko hiljada godina, a naš lični životni vek je mnogo kraći, tako da to ne treba da brine ni čukun, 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 unuke,
posle milion generacija ljudi, a ne nas. Ali je zanimljiva ta priča. I priča o Suncu i uopšte o životu zvezda, kao što sam već rekao, je bazirana na ideji da u njima postoji fuzija. A zašto se ta ideja forsira, jeste zato što je fuzija, sad možda za gledalce samo da objasnim šta bi bila fuzija, dakle u fizici postoje dva tipa nuklearne energije. Jedan je fisija, kada se vrši cepanje teških atoma, kao u atomskoj bombi, recimo uranijum kada se pocepa, oslobađa se energija, a fuzija je spajanje jezgara lakših elemenata. Tako da u jezgrima zvezda, zbog velikog pritiska i toplote, bi se dešavala fuzija vodonika i helijuma i pri tome bi se oslobađala ogromna energija, toplota i svetlost. Dakle, to je zvaničan stav nauke šta se dešava u jezgrima zvezda. I ako se to dešava, onda može da se izračuna na osnovu veličine zvezde, koliko ima goriva, koliko vremena može da gori i dođe se do tih nekih milijardi godina. I to je, dakle, priča koja se forsira zato što je to jedina priča koja se uklapa u milijarde godina. I uopšte na početku, kada smo krenuli razgovor o starosti univerzuma, malo je skrenula tema drugim tokom, pa nisam stigao da kažem. Praktično jedini razlog zašto ljudi veruju da je Zemlja stara 4,5 ili 5 milijardi godina jeste zato što je vreme poluraspada uranijuma toliko. Jer vi da biste na bilo kakav opipljiv način imali neki argument u starosti Zemlje, morate da koristite ta radiometrijska merenja i uranijum je jedini koji tu odgovara, pa eto, baš zbog toga su uzeli da bude oko 4,5 milijarde godine starosti i onda praktično dobijete za ceo univerzum tri generacije zvezda. Ali kažem, ako se ne događa fuzija u jezgrima zvezda, onda apsolutno nemamo način da objasnimo poreklo težih elemenata. I čak i ako se događa fuzija u jezgrima, imamo problem da objasnimo poreklo težih elemenata, elemenata težih od gvožđa. Pošto čak i kada jedna zvezda završi svoj život i kada eksplodira, u svom jezgru može da vrši sintezu do težine atoma gvožđa. Ne može da ide preko toga, pa su onda, sad tek nedavno, možda pre godinu dana, su vršili opažanje neka ogromnih eksplozija u univerzumu koja bi mogla da objasne poreklo zlata, recimo. Jer sve do nedavno je zlato bilo velika misterija. A vi kad čitate Bibliju, onda, dakle, opis koji je dat prepotopne zemlje, govori se da su tamo tekle neke reke i tamo je bilo puno zlata i tako dalje. Odakle zlato na površini zemlje? Ako je zemlja, dakle, kao prvo, ako teški elementi nastaju fuzijom, bili bi jako retki. Zlato jeste retko na zemlji, ali nije toliko retko. Druga stvar, ako je zemlja nastala, kako evolucionisti kažu, hlađenjem neke gasovite magline oblaka, gde bi se u centru kondenzovalo sunce, a oko centra bi se kondenzovale zvezde, planete gravitacijom, to znači da bi najteži elementi završili u jezgru, pre nego što bi se kora očvrsla. I mi i učimo u školi da u zemlji je jezgro koje je napravljeno od gvožđa. Zašto u to jezgro nije potonulo i zlato? Zašto uopšte postoji zlato na površini zemlje? To se uopšte ne uklapa u teoriju evolucije, i ako prihvatimo stvaranje, to znači da je Bog svojom beskonačnom silom sintetisao hemijske elemente, sve hemijske elemente koje imamo u periodnom sistemu, bez pomoći zvezda. Dakle, ne fuzijom unutar zvezda, nego jednostavno svojom stvaralačkom rečju, logosom. I dao je zlato, dao je metale ljudima, sve druge elemente i u tom slučaju vam ne treba fuzija u zvezdama. Jedan istraživač, Helmholtz, je u 19. veku vršio proračune da zapravo sunce svetli i daje toplotu gravitacionim sažimanjem, a ne fuzijom. I Helmholtzov rad je potpuno zaboravljen, jer u tom slučaju ako sunce svetli tim nekim gravitacionim sažimanjem, ne bi moglo da bude starije od 5 do 10.000 godina. I to se apropo ne uklapa u teoriju evolucije, zbog toga je odbačeno. Ne zato što proračuni nisu tačni,
nego što se ne uklapa u teoriju koja se zastupa. Dakle, ili prihvatamo teoriju velikog praska u potpunosti i onda morate da pratite tu neku logiku koja je u suštini nelogična, ili u potpunosti zaboravite teoriju velikog praska. Jedina stvar što je u njoj tačna je da ovaj univerzum ima početak i da je nastao u svetlosti. Upravo kako Biblija kaže. I u tom slučaju onda prihvatate dizajnera koji je stvorio elemente, koji je stvorio nebeska tela i tako dalje. Ali na kom smo mi nivou svesti i znanja, s obzirom da, na primjer, energija koju nam daje sunce za neki sat vremena, dovoljna je da snabde celu planetu energijom za godinu dana? Energija sunca je fantastična i najveći potrošači energije sunca su zelene biljke. Dakle, Bog je stvorio zelene biljke sa ogromnom površinom. Ako posmatrate svako drvo listovi su pljosnati i velika površina zemlje, površina kopna je prekrivena zelenim biljkama. To su sve zapravo solarne ćelije. Dakle, Bog je stvorio i prekrio planetu Zemlju solarnim ćelijama koje upijaju tu energiju i koriste je, prevode je u hemijsku energiju koja proizvodi hranu i proizvodi kiseonik za disanje. Postoje neke ideje da će čovjek budućnosti moći da ovlada energijom sunca, da će napraviti neke solarne ćelije oko čitave zvezde, kako bismo mogli da koristimo energiju čitave zvezde. Ali, kažem, to je neka daleka naučna fantastika. A sunčev sistem ima 8 planeta, je li tako, po nomenklaturi iz 2006. Ja sam jako razočaran time što su izbacili Pluton kao planetu. A da li je to konačan broj? Koliko mi uopšte znamo o tim egzoplanetama, odnosno o planetama koje su, ajde da kažemo, van ove kategorije? Eto, prvo, rekli ste da je Pluton isključen iz tog spiska. Razlog zašto ja smatram da nisu trebali da isključe Pluton jeste taj što Pluton ima svoj sistem. Dakle, Pluton ima nekoliko meseca koji se okreću oko njega. Mesec Haron je najveći, ima još, ja mislim, 3 ili 4 koji se okreću. Prema tome i Pluton je sistem slično kao što su Jupiter, Saturn. Uran jedino nije gasovita planeta, kao što su ti veliki gasoviti džinovi, ali ima mesece koji orbitiraju oko njega. Pa prema tome nije samo neko daleko nebesko telo u tom nekom, kako ga oni zovu, Kuiper belt, nego je zapravo planeta koja ima svoj sistem meseca. Tako da mislim da su tu malo požurili sa time. Jeste da postoje drugi planetoidi. Oidos znači sličan na grčkom. Planetoid bi značilo nešto slično planeti. Postoje ti planetoidi u istoj zoni gde je Pluton, ali koliko mi je poznato, nemaju svoje sisteme da se oko njih okreću meseci. Tako da mislim da su tu pogrešili. Međutim, proračuni na osnovu gravitacije, gravitacionog uticaja planeta u sunčevom sistemu su pokazali, ja sećam toga, to sam ja pratio u galaksiji kao školarac, 80. godina je objavljen jedan ozbiljan rad o takozvanoj planeti X, koja je zapravo rimsko 10, 10. planeta, pošto je tad Pluton još uvijek bio 9. planeta. I kad kažete X, to je kao nepoznata u jednačini, tako da su igrom reči nazvali je planeta X kao nepoznata planeta i smatra se da bi trebala da ima znatno veću masu, da bi po veličini trebala da bude bar negde mase kao 10 planeta Zemlje. I rad je objavljen o tome, napravili su proračun otprilike gde bi trebalo da se nalazi, ali za sad navodno i zvanično nije pronađena. I praktično, na osnovu tog opažanja iz 80. i proračuna da treba da postoji 10. planeta, onda je krenula čitava priča o Nibiru, o 2012. smaku sveta i tako dalje. To je bazirano zapravo na opažanju da nedostaje jedna planeta, da postoji neki gravitacioni uticaj u spoljnom delu sunčevog sistema, a da još uvek ne poznajemo tu planetu. Da, ta planeta Nibiru se pominjala kao planeta koja se približava Zemlji i ono što je interesantno, dakle, ona bi trebalo da bude od čvrstog materijala, za razliku od ovih ostalih. Tako da bi tu bio odnos 5-5, ako bi Pluton bio
uračunat. A da li na ovim gasovitim planetama imamo neku živu materiju? Da li postoji šanse da se pronađe? Ja sam pomenuo u jednoj od prethodnih emisija, mislim, egzobiologiju. Egzobiologija se bavi pitanjem mogućnosti života na drugim planetama i to je još Carl Sagan. Dakle, ja sam jedan od tih dečaka koji su gledali Kosmos seriju. I Carl Sagan je u toj seriji Kosmos govorio o Jupiteru, pošto je to upravo bilo vreme kada je misije Voyager su dostigle Jupiter. I to je bilo uzbudljivo vreme, jer praktično prvi put smo videli izbliza snimke određenih nebeskih tela u Jupiterovom sistemu. Praktično svaka planeta ima svoj sistem od tih džinovskih planeta. I onda je u toj seriji pokazao Carl Sagan slike jednog umetnika Adolfa Šalera, koji je tako zamišljajući na osnovu onoga što su mu egzobiolozi rekli, kako bi mogao da izgleda život na tim gasovitim džinovima. Pošto gasovite planete, Saturn, Uran, Neptun, Jupiter, nemaju čvrstu koru. Dakle, u pitanju su gasovi koji, kako idete dublje, ogromni su pritisci i ti gasovi u jednom momentu postanu tečni, ali nemate, osim nekog jezgra skroz unutra u planeti, nemate čvrstu planetu. I onda je ideja da postoje nekakve životinje koje izgledaju kao baloni na topo vazduh, koji bi verovatno imali neki helijum u sebi ili neki drugi gas i jednostavno bi plutali po atmosferi, upijali neke čestice. Sasvim moguće, zato što na tim spoljašnjim planetama ima mnogo više toplote nego što se očekivalo. Mnogo su življe nego što se očekivalo. Smatralo se da Sunce predstavlja izvor energije za čitav sunčev sistem. I onda što je planeta dalje, to bi procesi na njoj trebali da su slabiji jer ima manje energije. I te sonde, Voyager i druge, Pionir, su zapravo otkrile da je atmosfera veoma živa, da postoje orkani, da postoje velike oluje i da zapravo ima mnogo više toplote nego što se očekivalo, do te mere da neki smatraju da je Jupiter na granici da postane zvezda, da ima unutrašnju toplotu, samo treba fuzija da se zapali, da bi to onda bismo postali binarni sistem sa dve zvezde, Jupiter i Sunce. A eto, pomenuli ste Voyager 1, to ona je još 77. je li tako, poslata u svemir i ona je sad nekih 21 milijardu kilometara udaljena. To je najdalji objekat koji je čovjek ikad napravio. Da, i ona je izašla iz sunčevog sistema. Ono što je interesantno, brzina, dakle, 62.000 kilometara na sat ili 30 kilometara u sekundi, a s druge strane i poruka koja se nalazi u njemu. Tu se nalazi čak i poruka tada, na tada srpsko-hrvatskom jeziku. I koliko je to uopšte dobro? Dakle, što se tu nalaze koordinate Zemlje. Znamo da je pokojni Steve Hawking bio protiv toga, da kažemo gde se nalazimo. Da, pa to, to je zanimljiva ideja koju su zapravo koristili u nekim naučno-fantastičnim filmima. Ja sam gledao jednu epizodu Star Trek, Zvezdane staze, u kojoj su neki vanzemaljci pronašli Voyagera. Dakle, ideja je zanimljiva, ali po meni je pomalo naivna, zato što je to tako mali objekat koji je poslat u vakum univerzuma, da je jako mala verovatnoća, ne znam kakve skeneri, da postoje nekakvi zli vanzemaljci negde. Ne znam kakvi skeneri bi im trebali da ulove taj objekat i onda da vide po koordinatama Zemlju. Zemlja je mnogo veća, tako da će pronaći po koordinatama, jer mi sada otkrivamo planete oko zvezda. Dakle, sad je astronomija u jednoj uzbudljivoj fazi razvoja gde su izbačeni različiti sateliti sa isključivom funkcijom da pronađu egzoplanete, dakle planete oko različitih zvezda. Tako da ako neko ima visoku tehnologiju, mnogo pre će pronaći Zemlju i izmeriti da je nastanjiva, da ima kiseonika, da ima vode, nego što će se koristiti koordinatama.
A da li je čovek uopšte leteo u svemir? Da li smo mi napustili atmosferu? Ja verujem da je čovek ušao u orbitu. Dakle, da je čovek bio u orbiti, ali da nije izašao iz orbite izvan Van Allenovih pojaseva. Znači, ja verujem da ljudi nisu bili na mesecu. Jedino da su bespilotne letelice, te različite sonde, istražile sunčev sistem. Kažete, ne verujete o sletenju na mesec. Dakle, Neil Armstrong i Buzz Aldrin su bili samo glumci, je li tako? Pa uglavnom samo glumci i pogotovo Aldrin se jako iznervira kada ga pitaju o tome. Mislim čak da je jednog novinara i udario. Jako je teško kada... To je veliki pritisak na ljudima i vidi se po psihologiji, po psihološkom profilu i kako se ponašaju, vidi se da kriju nešto, da lažu, da, tako da najverovatnije nisu bili. Ali nije to jedina stvar zbog koje bi trebalo da se zaključi. Sad nema potrebe da ja prepričavam celu priču, svako može na YouTube-u da pregleda. Ima jako mnogo dokumentaraca, vrlo detaljnih, urađenih o različitim aspektima leta na mesec i o tome da recimo upravo je to bilo vreme kada je Odiseja u svemiru 2001. snimljena i da je Kubrick zapravo režirao sletanje na mesec. Ono što je zanimljivo, dakle, da je ta misija Apollo napuštena posle, čini mi se, Apollo 14. Mnogi tvrde da je napuštena baš zbog nekih izvesnih otkrića na mesecu koja nisu bila toliko povoljna. Da, pa postoje mislim, ne morate da odete na mesec da vidite da postoje čudne stvari na mesecu. Sa teleskopima sa Zemlje su zapažene različite svetlosne pojave, fenomeni na mesecu. Zatim, orbitalne sonde koje su letele oko meseca su snimile nekakve objekte koji ne mogu da budu prirodni objekti, izuzetno su visoki, negde i po par kilometara visoki, izgledaju kao obelisci, bacaju senku, kao da postoje tragovi, dakle, nekakve civilizacije koja nije tamo više najverovatnije, ali koja je moguće postojala. Ono što je problem jeste da mesec nema svoju atmosferu. I vrlo je teško zamisliti, dakle, Mars je potpuno druga priča. Mars ima svoju atmosferu. Ona je prilično razređena atmosfera, ali ima atmosferu. Međutim, mesec nema atmosferu i onda je teško zamisliti zašto bi neko tamo pravio nekakav habitat. Ali, kažem, mi jako malo znamo toga. Mnogo ima tih različitih ekspedicija i sondi koje su letele na različita mesta, od Meseca pa Mars i tako dalje, Venera, Merkur, praktično ceo sunčev sistem. Ali moj problem sa time jeste da su sve te agencije kontrolisane od strane vlade. Tako da puštaju javnost neke informacije. E sad, bilo bi potpuno paranoidno, naročito za jednog naučnika kao što sam ja, da mislim da oni totalno lažu, dakle, da prave, ne znam, da izmišljaju kako izgleda Pluton. Pa su, na Plutonu postoje neke oblasti koje izgledaju kao Pluton iz Walt Disneyevih filmova. Pa kažu onda neki da se eto, do te mere šali, da praktično prave sprdnju sa time. Ali, ne znam šta da mislim po tom pitanju. Ja ipak moram da prihvatim neke činjenice koje su objavljene u časopisima kao merenja koja mogu da se ponove. Dakle, nije samo jedna sonda da je išla, iz različitih uglova su stvari snimljene. Tako da, što se toga tiče, ja verujem da veliki deo informacija koje su dostupne i koje NASA objavi, iako su retuširane, iako mnogo toga oni ispeglaju pre nego što daju javnost, mislim da je ipak činjenica da ta nebeska tela zaista postoje, jer možete na internetu sad svašta da nađete, ljudi idu iz krajnosti u krajnost, pa pošto znaju da su lagali o nečemu, recimo spuštanju na mesec, onda sigurno lažu o svemu, dakle, nema uopšte planeta i tako, ljudi idu u neke ekstreme. Ja mislim da to nije objektivno. Mislim da ove planete koje možemo da opažamo čak i sa Zemlje postoje i Mars je
po meni najzanimljivije mesto, a mesec je problematičan po tome što mi ne vidimo drugu stranu meseca. Dakle, druga strana meseca je potpuno skrivena od nas. Šta se tamo nalazi, ne znam. Ono što je zanimljivo u vezi meseca jeste da je udaljenost meseca od Zemlje tako podešena da je praktično veličina meseca identična veličini Sunca. Tako da je moguće totalno pomračenje. I to ne može da bude proizvod slučaja. To ukazuje, dakle, na dizajn. Jer Biblija kaže da je Bog stvorio malo i veliko svetlilo Sunce da upravlja danju i malo mesec da upravlja noću. I takvo savršeno poklapanje prečnika meseca u odnosu na udaljenost od Zemlje i Sunca ukazuje na dizajn. Sve ostalo je manje bitno. Ja mislim da ima toliko stvari koje su opipljive za nauku na Zemlji da ostavljam to astronomima. Za mene su jako zanimljive, recimo, bube i leptiri, insekti koje mogu da lovim, mogu da ih stavim pod mikroskop i siguran sam da postoje. Da li su hologrami. Ali šta mislite, kako je mesec nastao? Neki govore, vi ste rekli svoje mišljenje, neki govore da je u pitanju da je bio u pitanju udara asteroida u Zemlju i da se onda deo Zemlje odvojio, s obzirom da nije imao atmosferu, da je takav kakav je danas. A opet s druge strane, mesec je nekako mistično povezan sa Zemljom, dakle znamo svi one mitološke pojave, dakle govore se o vukodlacima i tako dalje, a u isto vreme imamo i činjenice, dakle da mesec utiče na plimu i oseku. Kada ste u toj nekoj evolucionističkoj, kosmološkoj priči, onda nemate mnogo izbora. Znači, ako prihvatite da je ceo Sunčev sistem nastao od neke gasovite magline, da su se planete kondenzovale, onda da biste objasnili mesec, morate da se bavite nekim prirodnim uzrocima, tako da teorija koja je trenutno prihvaćena jeste da jedno nebesko telo udarilo u Zemlju još dok se Zemlja hladila i da je praktično odvojilo deo Zemljine mase i taj deo se uobličio kao mesec. Ja lično smatram da takva jedna teorija nema veze sa razumom, zato što sastav Zemljine kore je potpuno drugačiji od sastava meseca. To je jedna stvar. Druga stvar, kada bi se jedna takva katastrofa, drugim rečima, katastrofizmom pokušavaju da objasne poreklo meseca. Kada bi se jedna takva katastrofa dogodila, nije verovatno da bi mesec ušao u stabilnu orbitu oko Zemlje. Najverovatnije bi bio izbačen ili iz Sunčevog sistema ili bi počeo da orbitira negde nezavisno. Jer vi da biste postavili nebesko telo u preciznu orbitu, morate jako pažljivo da ga pozicionirate tako da gravitacija planete ga drži na odstojanju, ali nije dovoljna je da ga drži na konstantnoj orbiti. A kada bi malo veća energija bila uključena, onda bi to telo krenulo prema Suncu koje ima svoju gravitaciju. Tako da uvek morate da imate jako fin balans. Kod tih nebeskih tela ja ne verujem toj priči koja je prihvaćena od većine astronoma i planetologa danas, da je mesec nastao katastrofičnim procesima, udarom jednog nebeskog tela u Zemlju i onda odvajanjem od njega. Pogotovo što koja bi verovatnoća trebala da se toliki deo mase odvoji, da kada se mesec uobliči tačno zaklanja Sunce, tako da možete da imate koronu, pomračenje, totalno pomračenje sa koronom. To je vrhunac lepote koju u astronomiji Bog priređuje ljudima. Voda je otkrivena na Marsu i na Jupiterom satelitu Evropi. Da. Da li je moguće da se ispod te vode nešto nalazi? Ja smatram da Bog koji je dizajner, koji stvara, da je stvorio život na različitim mestima. Ne znam da li je stvorio inteligentan život, ali Evropa je po meni jako zanimljivo mesto na koje bi moglo da ima života. Nikada procesima evolucije, dakle procesi evolucije za mene ne mogu da objasne poreklo života, ali život postoji svugde gde je moguć. Recimo, živa bića su pronađena na dubini od nekoliko kilometara u zemljinoj kori.
visoko u atmosferi su pronađene živa bića. Praktično svugde na dnu okeana u Marijana Trenču, najdublje mesto kod Japana u okeanu, preko 10 km duboko, pronađen život, čak i riba na dubini od 8 km je pronađena vrsta ribe. To su ogromni pritisci, nevjerovatne stvari i živa bića mogu da postoje na mestima za koje nauka je dugo vremena smatrala da je nemoguće. Tako da ja mislim da ako Evropa, mesec Evropa, zaista ima ispod leda okean, mislim da je sasvim moguće da postoji život tamo. A šta mislite o teoriji, mnogi su sada počeli da se priklanjaju teoriji da je zemlja ravna ploča? To je, znači ima nekoliko tema danas, vakcine, da je zemlja ravna ploča, to su nekako dve dominantne, ja mislim, tu i tamo genetički modifikovani organizmi, ali to su teme koje, svako ima mišljenje o tome, a zapravo malo, ljudi imaju malo znanja, i tu uključujem sebe, da bi mogli da donesu zaista zaključak koji je baziran na činjenicama. Ja sam video te priče o ravnoj zemlji davno na internetu i to mi je bilo malo čudno i onda sam se setio, bilo mi je čudno i kad su ljudi pričali o Bibliji, kad sam ja bio ateista, pa kad su pričali o Bibliji i stvoritelju i to mi je bilo čudno, pa rekao, ajde da vidim šta pričaju ravnozemljaši. I mogu da kažem da postoje neke argumenti, postoje neke činjenice koje je teško objasniti. Ali to ne znači da ja prihvatam koncept ravne ploče, zemlje kao ravne ploče, niti ga odbacujem. Ja lično za sada nisam pronašao dovoljno argumenta ni za ni protiv za mene, dakle ja po tom pitanju nisam ubeđen i nemam izgrađen stav, ali da je ideja zanimljiva, jeste zanimljiva. Međutim, neke pojave koje vidimo, recimo mesečeve mene, plima i oseka, vrlo se teško mogu objasniti tom teorijom. Osim toga, ako prihvatite ravnu ploču, zemlju kao ravnu ploču, to bi značilo da sunce mora da je jako blizu, da je jako malo i da je jako blizu i praktično da se okreće oko zemlje, iznad zemlje. Ne postoji poznata fizička metoda ili mehanizam kojim bi to bilo moguće. Dakle, mi znamo gravitaciju, znamo da nebeska tela, inercija, to je još Isaac Newton opisao, se kreću po orbitama, ali kako objasniti jedno malo sunce koje bi, ne znam, na visini od 5000 km ili nešto, prečnika 50 metara, se okretalo oko Zemlje? Kojom energijom, na koji način? Tako da ima mnogo, mnogo šupljina u čitavoj ideji. Ono što ja prihvatam i što se kosi sa zvaničnom kosmologijom jeste da smatram da je sakupljeno dovoljno dokaza, naučnih dokaza, da je Zemlja u strogom središtu, centru univerzuma. Upravo onako kako Biblija kaže da je Bog prvo stvorio Zemlju, pa onda sve ostalo. Da li je čitav sunčev sistem u središtu? Ja smatram da jeste, jer tolika je razlika u veličini univerzuma i sunčevog sistema da je to praktično jedna tačka. I u toj jednoj tački je, dakle, i sunce i zemlja. I smatram da je ta tačka u kojoj je naš sunčev sistem strogo središte univerzuma. I to su evolucionisti otkrili, nisu kreacionisti otkrili. Pa ja se sad hvatio za glavu što su to objavili. A da li naše telo mogućnosti da na duže izdrži neko antigravitacijono okruženje? Priča u koju ja zaista nisam ubeđen, pošto možete da vidite često uživo prenose sa te kosmičke stanice u kojoj su ljudi, tu stvarno nešto ne štima. Dakle, stvarno je prilično očigledno da natapiraju kosu onim ženama što su kao u bestežinskom stanju. Dakle, nešto je totalno pogrešno u tome. Mislim da često ne pokazuju, često je to neki snimak koji rade, ali to nema nikakve veze sa pitanjem da li je Zemlja ravna ili nije ravna. Čovek ima problema ako nije u gravitacionom polju. I mnogi organizmi su nošeni u
te neke uslove bestežinskog stanja i rađeni su eksperimenti i većina organizama ima probleme. Za čoveka konkretno atrofiraju mišići i tako dalje, ali mislim da bi najverovatnije moglo da se preživi neko duže vreme u takvim uslovima. Pitanje, naravno, koje je verovatno iza tog prvog pitanja vašeg, ono što naslučujem, jeste što bi ja definisao možda, ili pitanje kako bih ja ga postavio, jeste da li smo mi stvoreni za planetu Zemlju ili smo stvoreni da budemo stanovnici univerzuma. Za sad smo stvoreni za Zemlju, po mom mišljenju. Mislim da se prilično neprijatno osjećamo kada smo izvan Zemlje i ljudi moraju da ponesu sa sobom deo Zemlje, dakle moraju da imaju te skafandere i tako dalje. Kako će to Bog jednog dana da uredi, ne znam. Mislim da smo privremeno vezani za Zemlju i mislim da je Bog imao na umu da praktično nam pokaže čitavu širinu i visinu svog stvaranja. Tako da jednog dana ćemo verovatno moći da putujemo kroz univerzum, ali mislim da nećemo imati problema sa atrofijom prilikom toga. Ali šta mislite o tim Van Allenovim zracima? Dakle, koliko je to ograničavajući faktor za čoveka? Postoji li način da se to nekako zaobiđe? Van Allenovi pojasevi nastaju usled zemljinog magnetnog polja koje odbija, jer Zemlja ima svoje štitove. Jedan od tih štitova je ozonski omotač, drugi štit su Van Allenovi pojasevi, a pre potopa Biblija kaže da je Zemlja imala i treći štit koji je bio vodeni omotač, koji se srušio na Zemlju u vreme potopa. Trenutno magnetno polje Zemlje slabi, tako da su uticaji zračenja koji dolaze sa Sunca i iz kosmosa veći. Ali Van Allenovi pojasevi deluju na način da odbijaju zračenje koje dolazi sa Sunca, ali ga odbijaju tako da ga kanališu u određene zone gde praktično povećavaju koncentraciju tog zračenja. Tako da postoje dve zone u kojoj je vrlo visoka koncentracija zračenja, upravo tako što reflektuju zračenje koje dolazi na Zemlju. I vi ako morate da prođete kroz te dve zone, onda izložite sebe jako visokoj radijaciji. Onako kako se prikazuju Van Allenovi pojasevi, schematski kada se o njima govori, ukazuju da je jačina tih Van Allenovih pojaseva mnogo manja na severnom i južnom polu, magnetnom polu. Tako da se ja pitam zašto, ako već planiraju da šalju ljude izvan orbite, zašto ne razmišljaju, ako zaista ozbiljno razmišljaju o tome, a ne da prave novi film, kao što je bilo spuštanje na mesec, zašto ne planiraju da lansiraju letelice sa severnog ili sa južnog pola, gde silnice, dakle magnetnog polja, su takve da Van Allenovi pojasevi su kao dva bubrega sa strane, a na severu i na jugu praktično možete na neki način da ih izbegnete ili najveći deo tog zračenja da izbegnete. Tako da, ne znam po tom pitanju šta se dešava, ali sam siguran da Van Allenovi pojasevi predstavljaju neku vrstu kaveza. Dakle, čitava Zemlja je u kavezu, u zatvoru. A šta mislite o skoku Felixa Baumgartnera sa 39 km visine? Je li verujete u to? Čitava ta priča o koliko visoko treba otići da bi se videlo da je Zemlja ravna, uvek zavisi od zakrivljenosti sočiva na kameri. I kako ja da znam da li je kamera podešena tako da je zakrivljena pa da izgleda da je ravno, ili da je očigledno da je zakrivljena pa da izgleda kao ono riblje oko, objektiv. Kako god hoćete, možete da podesite tako objektiv, tako da podesite kameru da vam ili predstavi da je ravno ili da je zaobljeno. Sve dok lično ne odete i bacite pogled. Ja sam pre par godina bio na Filipinima, radio istraživanja, i tamo na Filipinima ima jedno malo ostrvo koje ima planinu na sredini. Planina nije jako visoka, negde oko 800 metara,
ali je ostrvo toliko malo da kada se popnete na tu planinu, onda vam puca pogled i na jednu stranu na okean i na drugu stranu na okeanu. I kada sam se popeo tamo, kada sam pogledao, mogu da vam kažem da mi se čini da je zemlja zakrivljena. Isto tako, recimo, na tu gde ja živim u Kanadi, u Alberti, to je visoravan, znači negde 700 metara nadmorske visine, ali pošto je visoravan, oblaci su mnogo bliže nego što su kod nas ovde. I kada vidite oblake, kada je neki sunčan dan pa je visok pritisak, onda se oblaci formiraju tako da je donji deo oblaka kao odsečen nožem, dakle, gornji deo oblaka je onako fluffy, papirjast, a donji deo je prilično zaravnjen. I onda kada izađete izvan grada, isto tako možete da vidite zakrivljenost. Ne zakrivljenost zemlje, ali zakrivljenost oblaka. Tako da postoji mnogo argumenta, je sad da li je to samo lokalna zakrivljenost ili je to kompletna zakrivljenost, ne znam, ali postoje recimo neki argumenti. Vaše pitanje je bilo o tom skoku. Dakle, nemam neki svoj stav, jer svaki put kada imate snimak, zavisi od kakva je kamera, kakav je objektiv. Možete da napravite da izgleda kao da je zemlja ravna, možete da napravite da izgleda kao da je zemlja zaobljena. Morate da odete sami. A da postoje određeni argumenti koji škripe sa planetom Zemljom, koja bi bila lopta, koja se okreće, postoje. Stabilnost atmosfere je po meni suviše velika ako Zemlja rotira. Jer ako rotira, morala bi da rotira 1000 milja praktično na sat zbog prečnika, i to su ogromne brzine, stalno bi postojali neki vetrovi. I ti vetrovi bi uvek išli u određenom smeru zbog rotacije. Međutim, vi kad postavite kameru i snimate oblake, viši oblaci idu na jednu stranu, niži na drugu stranu, dakle, postoje različite strujanje na Zemlji, što meni lično nije jasno, ja nisam stručnjak za dinamiku fluida, tako da ne znam sve to, ali ima stvari koje su mi nelogične. Isto tako, recimo, kad letim iz Kanade za Evropu, dužina leta je skoro ista, možda sat vremena je različita, bez obzira u kom smeru idete, a pri tome Zemlja treba da se okreće u jednom smeru, tako da se u jednom slučaju idete zajedno sa Zemljom, u jednom idete kontra. Dužina leta bi trebalo da bude znatno različita, ali nije. Dakle, ima nekih stvari koje nisu logične, ali kažem, informacije su takve da ja nemam stav po tom pitanju. A dok nemam stav, prihvatam onaj stav koji je zvaničan stav nauke. Pomenuli smo, dakle, da čovek mora da ide sa ovim zaštitnim odelom u svemir. Šta bi se desilo ljudskom telu ako bi ostao bez tog odela u svemirskom prostoru? Da, pa, ja volim naučnu fantastiku i sad ima ovi novi filmovi Čuvari galaksije, ne znam kako je preveden kod nas, Guardians of the Galaxy. I onda ima tamo situacija gde jedan od junaka ima praktično samo neku aparaturu koja na lice mu napravi masku i onda on leti kroz svemir, iako je samo u običnom modelu. Ono što je dostupno, informacije koje su dostupne običnom čoveku su takve da je jako velika hladnoća izvan atmosfere i da su velika zračenja, da sunce prži mnogo jače kada niste pod zaštitom atmosfere, a opet ako ste u senci, onda je mnogo hladnije. Taj deo mi nije jasan oko meseca, jer da su se spustili na mesec, onda deo koji je u senci je praktično 200 stepeni razlika između senke i hladovine i tamo gde peče sunce. Oni su bez ikakvih problema skakali sa mesta na mesto kad su u senci i kad nisu. Ali kažem, takođe vakum. Vakum je jedna od stvari koje mi nisu jasne, da li i kako gravitacija može da čuva zemljinu atmosferu, da ne pobegne kada je okolo vakum koji usisava, ne znam, postoje pitanja na koje nemam odgovor. A postoje li neka životinja koja može da preživi u vakumu? Znamo svi za one tardigrade, jel tako? Da li su one te životinje koje mogu da se odupru svim tim silama. Tardigrade su jedna vrsta beskičmenjaka koja izgleda podsjeća na insekte.
kao neke vrsta gusenica, onako prilično su debeljuškasti, ali ti organizmi nisu insekti, nisu čak ni člankonošci. Klasifikovani su u poseban filum, dakle filumi su velike kategorije taksonomske organizama. I tardigrade su jako zanimljive po tome što praktično ne možete da ih ubijete, neuništivi su, kao topalovići. I tardigrade, to može, da bi ljudi znali o čemu se radi, mogu da ukucaju samo na Google tardigrade. To su oni vodeni medvedi. Da, mi ih tako zovemo, da. U principu, kada je vlaga u šumi, obično na mahovinama mogu da se nađu, maleckke su životinjice, par milimetara, ali kada je suša, onda može potpuno da im se telo dehidriše i da su tako u nekom suvom stanju, miruju godinama. I onda kad padne kiša, kada opet dođu u slojeve vlage, onda ožive. I zbog nekog razloga, ja ne znam zaista zašto, ali postoje neki monstrumi među biolozima koji su počeli da maltretiraju te životinjice, pošto su zapazili da su izdržljive, pa verovatno ono po inerciji, da vidimo da li može ovo da izdrži, da vidimo da li može ono da izdrži. Tardigrada može da izdrži u vakumu dugo vremena. Može da izdrži visoka zračenja, ogromna zračenja. X zracima, gamma zracima, ne uništava ih na neki način, njihova DNK je otporna na to. Može potpuno isušivanje da izdrži. Tako da neki naučnici smatraju da tardigrada bi bez problema mogla da preživi u otvorenom kosmičkom prostoru. I onda se postavlja, zapravo dva pitanja se postavljaju. Jedno je da li je tardigrada uopšte poreklom sa Zemlje. Ili je možda to neki alien, možda je vanzemaljac koji tako pluta po univerzumu i došao je do Zemlje, što je otvorena mogućnost. Međutim, ima DNK kao i naš život na Zemlji. Pitanje je da li svugde u univerzumu materijalni život ima DNK, ako ima, onda ne možemo da prepoznamo šta je sa Zemlje, šta nije sa Zemlje. To je malo verovatno u slučaju da je evolucija u pitanju, ali ako je dizajner stvorio život, onda je sasvim moguće da na svim nastanjenim svetovima biološka bića imaju DNK. Tako da se postavlja pitanje da li je tardigrada neka vrsta vanzemaljca ili nije. A drugo pitanje koje se postavlja, ako ona može da preživi u takvim uslovima i da nije vanzemaljac, da li to znači da mi možemo da kolonizujemo druga nebeska tela životom sa Zemlje? Na taj način jednostavno pošaljete ih pa gde stignu. I onda se postavlja pitanje zapravo gde bi bio izvor života, da li je možda se život širi kroz univerzum, tom nekom panspermijom. I to je ideja koju je Fred Hoyle imao i mnogi drugi podbornici, ali mislim da ta ideja ne daje odgovor na pitanje, nego samo pomera pitanje nastanka života negde dalje. Jer mi pre ili kasnije, iako se život širi kroz univerzum, iako je Zemlja zaražena životom, pa je onda on evoluirao, a nije evoluirao, ja sam ubeđen da nije evoluirao, ali ako je došao sa drugog mesta, pitanje je kako je nastao na tom drugom mestu. I da je tamo došao sa trećeg mesta, uvek morate da se suočite u jednom momentu sa pitanjem gde je prvi put nastao život. Mi možemo da odlažemo to pitanje, ali ne možemo beskonačno da ga odlažemo. Tako da mislim da pre ili kasnije moramo da se suočimo sa tvorcem, sa dizajnerom, jer nema drugog objašnjenja kako je život nastao. Da li ima još životinja koje su poput tardigrade? Ima par zanimljivih grupa životinja, inače predajem beskičmenjake, jedan od predmeta koje predajem. I postoje dakle jedna grupa beskičmenjaka koji podsjećaju na ribe, ali su u potpunosti providni. I imaju peraja koja nisu kao kod riba da imate leđno peraje i trbušno peraje, nego su im peraja sa strane. Zaboravio sam tačno kako se zove ta grupa beskičmenjaka, ali i oni potpuno, dosta su veliki, dakle desetak santimetara su veliki, potpuno su providni i plutaju u okeanima kao plankton, ali su velike životinje za plankton, ako ih uporedite sa planktonom,
i žive stalno u tim nekim ogromnim vodenim prostranstvima, pučinama, puste da polako tonu preko dana i onda noću se ponovo popenju, plivaju do površine, pa ponovo plutaju nazad. Postoji jako veliki broj filuma, tih velikih taksonomskih grupa životinja, u kom ima mali broj vrsta, ali im je građa potpuno drugačija od svega drugog što postoji na zemlji. Recimo, artropode, člankonošci, su dominantna grupa insekti. Svi insekti su tu, pauci, stonoge, rakovi, to su artropodi. I za njih praktično svako zna. Vrlo su dominantni, ima preko miliona opisanih vrsta. I to bi bio jedan film, jedan tip organizma po građi tela. Drugi bi bili mekušci, recimo, puževi, školjke. Takođe, veoma poznata grupa sa velikim brojem vrsta. Ali postoji preko 20 filuma gde imate potpuno drugačiju građu tela, organizama, gde postoji samo 20-ak ili 100-ak vrsta poznatih na čitavoj planeti i njihova građa tela je potpuno drugačija od svega drugog što postoji na Zemlji. I onda očekujete da, to je super prilika da se zapravo uporede ti različiti planovi tela, pa da sklopite neku evolutivnu priču. Jer čim je mali broj vrsta, znači mora da je to neki relikt iz prošlih vremena, što je sad još uvek nekako životari, ali nisu mnogo uspešni evolutivno. Međutim, problem je taj što kad poređate sve te filume, ima ih ukupno negde 30-ak, nijednom od njih se ne zna poreklo. Svaki film kao da je nastao nezavisno i skoro svaki film, uključujući i hordate gde pripada čovek, možete da pratite do takozvane kambrijske eksplozije. Pošto nauka kaže da je u jednom periodu vremena, pre nekih 550 miliona godina, se dogodilo nešto sa životom na Zemlji, tako da su se odjednom naglo, i to kad kažete odjednom po zvaničnoj nauci u nekom periodu od 20-ak miliona godina, praktično što je za evoluciju malo, se praktično nijotkuda pojavile različite životne forme koje mi sad klasifikujemo u filume. I svi ti filumi koji danas postoje, možete da ih pronađete skoro sve od njih, par filuma ne možete da pronađete u kambrijskoj eksploziji. I zbog toga se zove kambrijska eksplozija, što je to eksplozija života i životnih formi. I praktično niko ne može da objasni kako je moguće. Dakle, mi govorimo o evoluciji života. Darwin je uveo gradualizam, postepenu evoluciju, a na terenu kad odete i kad iskopate fosile za koje evolucionisti govore kako su dokaz za evoluciju, ti fosili zapravo svedoče da su to grupe koje su se naglo pojavile nijotkuda i nisu prelazi ka nečemu što danas živi, nego pripadaju istim filmima kojima pripadaju i današnje životinje. I međusobno su potpuno različite, što upravo odgovara opisu stvaranja u Bibliji. A da li znamo koje su životinje najstarije, odnosno najdugovečnije na planeti, u smislu toga da najduže postoje i da dan danas možemo da ih vidimo? Kada idete evolucionističkom logikom, onda bi najdublji fosili bili oni koji su najstariji i pronađeni su neki fosili, što je zanimljivo. Jer kad se priča o fosilima, uvek se kaže da evolucionisti kažu i nalaze opravdanje zašto izgleda kambrijska eksplozija kao kambrijska eksplozija. Zato što pre kambrijske eksplozije organizmi su bili tako građeni da su bili mekih tkiva, nisu imali skelet i prema tome nisu ostavili otiske. Međutim, postoje fosili meduze. Meduza je 95-98% voda. I postoje fosili meduze i drugih životinja koje nemaju skelet. I upravo iz kambrijuma i kasnije. Prema tome, fosilizacija koja se danas uopšte ne događa na Zemlji je sasvim moguća za organizme koji nemaju skelet, pa prema tome ne postoji evolutivno objašnjenje zašto nema fosilizacije
pre kambrijuma, zašto sve nastaje u kambrijumu. Ali u toj priči je zanimljivo da postoje fosili jednoćelijskih organizama. Neki jednoćelijski organizmi imaju ljušturice, kao recimo foraminifere, ali postoje i fosili, čak i fosili bakterija. I sad je pitanje da li su to zaista pravi fosili ili ih ljudi samo liči nešto na fosil bakterije, pošto je okamenjeno. Tako da evolucija kaže da postoje fosili bakterija i jednoćelijskih organizama u prekambrijumu i to bi onda bili neki najstariji organizmi, dakle neke vrste bakterija. Međutim, ako danas posmatrate rasprostranjenje života, odete negde u prirodu, onda ćete naći bakterije čak i u slojevima gde nema života, jer na površini biosfere, bez obzira da li je kopno ili more, pronaći ćete, ne znam, gliste u zemlji i tako dalje, onda kopate dalje, dođete do ilovače, uglavnom nema ničega, ali ima bakterija. Tako da kambrijumska eksplozija zapravo može da se objasni potopom koji je zatrpao u vreme kada je voda potopila svet, sve i vrste koje su stvorene na dnu mora su bile zatrpane i to je kambrijska eksplozija. Ali kao što danas žive mikroorganizmi unutar zemljišta, tako su i tad mogli da žive, tako da možemo da imamo okamenjene bakterije koje su stvorene u vreme stvaranja, ali evolutivnom logikom izgledaju kao da su starije od višećelijskih organizama, jer su okamenjene tu gde su i bile već duboko u zemljištu. Funkcija bakterija je da razgrađuju materiju. To su razgrađivači i Bog ih je stvorio kao deo ekosistema, da funkcioniš u njemu, a po teoriji evolucije su bakterije mnogo starije od svih ostalih organizama. Dakle, po evolutivnoj priči, bakterije su najstariji organizmi. Dakle, bakterije bi mogle da prežive i neke velike svetske katastrofe. Mnogi pominju mogućnost udara nekog asteroida na Zemlju. Koliko je realno da će se upaliti alarm? To je druga priča zbog koje ja nisam spavao kao mali. Zato što ima toliko asteroida, dakle, postoji asteroidni pojas između Zemlje i Marsa, i, izvinjam se, između Marsa i Jupitera, i u tom asteroidnom pojasu većina asteroida ima stabilne orbite. Međutim, postoje asteroidi koji nemaju stabilne orbite, koji su pobegli iz tog asteroidnog pojasa i gravitacija Sunca ih vuče tako da presecaju Zemljinu orbitu. Većina njih se pažljivo prati, ali ono što mene zabrinjava jeste da vrlo često otkriju nove za koje nisu znali tek kad se toliko približe Zemlji ili čak nekad tek kad prođu Zemlju na vrlo kratkim rastojanjima, manjim praktično koliko je rastojanje meseca od Zemlje. Tako da je to pitanje vremena kada će nešto da udari. A ono što je zanimljivo, mislim, ja ne želim da širim paniku u javnosti, niti imam čvrste podatke, ali ono što je zanimljivo o čemu Biblija govori, govori o istoriji čovečanstva u proročanstvima. Dakle, u Danilovom, prorok Daniel, ili Danilo u našem starom zavetu, je bio jedan Jevrejin koji je u vreme Vavilonskog ropstva, kad su Vavilonjani probili Izrael, bio tamo na Vavilonskom dvoru i on je dobio vizije od Boga i u jednoj od tih vizija zapravo je Vavilonski car sanjao nešto i onda Danilo objašnjava značenje. Vavilonski car je sanjao jedan ogroman kip i glava tog kipa je bila od zlata, poprsi od srebra, donji deo od bronze i na kraju stopala izmešana glina i bronza. I onda je Bog dao Danilu značenje tog sna i Danilo objašnjava caru šta se dešava. To je bilo Vavilonsko carstvo, zlatno carstvo. I onda Danilo objašnjava Vavilonskom caru da ta glava, to je Vavilonski kralj. Ali posle Vavilona će doći sledeće carstvo, Medo-Persijsko carstvo, Persijanci. To je srebrni deo. Posle njih će doći još slabije carstvo, to je bronza, Grci, dakle Aleksandar Makedonski. Posle njih će doći deo koji je od gvožđa, to su Rimljani, i onda deo koji je izmešan glina i gvožđa, to je današnja Evropa. Otprilike imaš jake zemlje, imaš zemlje koje nisu toliko jake. I onda kaže da će na kraju istorije vremena, to je dakle proročanstvo koje se proteže hiljadama godina, da će na kraju istorije vremena udariti u podnožje
tog kipa će udariti kamen koji je bačen bez ljudske ruke. I taj kamen koji će udariti u noge će satrati ceo kip. To je simbol Hrista, jer Hristos je stena, koji će doći drugi put i zapravo ukinuti sva zemaljska carstva. Ali ono što mene brine jeste da je prikazan kamen, a kamen koji dolazi sa neba nije ništa drugo nego asteroid. Dakle, na koji način će Bog izabrati da završi istoriju ovog sveta, ne znam, ali me to malo brine, s obzirom koliko asteroida leti okolo. A šta čovečanstvo može da uradi po tom pitanju? Tehnologija, vojna tehnologija u kojoj se zna, dakle, te balističke rakete i tako dalje, mislim da nije sposobno da zaustavi jedan takav objekat. Druga je priča što u Hollywoodu prave filmove kako idu na asteroid, pa buše rupe, pa miniraju asteroide. Tehnologija za koju se zna nije dostupna. Možda imaju neku tajnu tehnologiju kojom bi mogli da skrenu asteroide, ali mislim da smo bespomoćni. A neki tvrde da bi smo mogli da lansiramo neko drugo telo koje bi onda svojom gravitacijom malo skrenulo putanje toga. Ne gravitacijom, zato što bi gravitacija morala da bude jako velika, ali recimo ako bi lansirali atomsku bombu ili nešto, možda bi moglo da promeni smer. Problem je što ti asteroidi jure velikim brzinama, jer uvek je masa puta ubrzanje. Tako da je energija koja je potrebna da se skrene sa putanje često mnogo veća nego što bi bila jedna atomska bomba. Da, čak i govore da bi možda upotrebili neka ogromna ogledala kako bi možda svetlošću sunce uspeli da nekako to skrenu. Problem je što kada ih opaze, dakle, kada opaze ta nebeska tela, najčešće su više kasno već. I ne bi, mislim, ne mogu da se slože oko mnogo manjih problema svetskih. Ne znam da li bi se složili oko toga da se ujedini svet protiv zajedničke pretnje, ne znam. A da li moćnici već imaju plan? Pa moćnici imaju plan još od vremena potopa. Čovečanstvo je umeđu vremenu zaboravilo potop, ali kada gledate te stare civilizacije koje su nastale posle potopa, njihovi kraljevi su se uvek brinuli i pravili su različite sisteme kojima bi mogli da se eventualno spasu od sledećeg potopa koji bi došao, mada je Bog rekao da neće biti vodene katastrofe više, drugi put će uništiti svet vatrom. Javna je tajna da praktično sve velike svetske sile imaju čitave podzemne gradove koji su spremni sa ogromnim zalihama hrane i kiseonika i tako dalje za neko krem društvo koje bi moglo da preživi bez obzira da li u pitanju nuklearni rat, bez obzira da li u pitanju neka prirodna katastrofa ili tako dalje. Dakle, oni koji vladaju svetom imaju plan da mogu da spasu određeni broj ljudi, ali pitanje sve zavisi od veličine katastrofe. A šta mislite, da li će čovek moći da dostigne ili možda čak i da savlada brzinu svetlosti u svom kretanju? Brzinu svetlosti ne možemo da savladamo zato što smo materijalni. Nematerijalno biće može da je savlada. Siguran sam da anđeli mogu da se kreću brže od svetlosti, jer ako imate masu na osnovu one Darwinove formule, masa puta kvadrat brzine svetlosti jednako energija, ako imate masu, možete beskonačno da se približite brzini svetlosti, ali ne možete da idete brzinom svetlosti. Međutim, postoji čitava ta neka alternativna fizika, tahiona, koje bi bile čestice koje imaju minimalnu brzinu svetlosti, a mogu praktično neograničeno brzo da se kreću, ako je tako nešto stvarnost i ako mi možemo na neki način našu materiju da projektujemo u tu neku dimenziju tahiona, onda bismo mogli trenutačno da se krećemo, skoro kao mislima, sa mesta na mesto, što nije ništa drugo nego teleportacija. A koliko je realno da savladamo tu tehniku teleportacije? Mi smo jako daleko od toga što se tiče naše tehnologije, međutim ja mislim da Tvorac u svojim storovima ima jako zanimljive tehnologije koje naravno neće da da ljudima koji se igraju vatrom, vidite što radimo sa nuklearnom energijom do koje smo došli, ali one koje Bog spase mislim da ćemo uživati u prednostima tehnologije koje ne možemo ni da sanjamo. A da li u stvari mi već imamo to znanje, ali nam možda
eto, ako postoji tvorac, možda nam on sada ograničava to i dozirano nam daje to što već imamo u sebi. Ja mislim da je naše znanje još uvijek jako ograničeno. I nije to da nam on daje nešto na kašikicu. Mislim da je problem sa samom materijom i građom materije. Biblija otkriva i kaže u jednom stihu da čitava materija, čitavo stvorenje, misleći materijalni univerzum, tuži i čeka da se jave sinovi Božji, što znači da će Bog, i kaže na drugom mestu, da će i nebesa propasti kao stara haljina, da će praktično čitava struktura univerzuma morati da bude izmenjena u vreme kada Bog bude intervenisao na zemlji. U to vreme će intervenisati praktično u celom stvorenom materijalnom svemiru, jer materija ovog univerzuma u kome mi živimo je podložna drugom zakonu termodinamike. Dakle, vi ne možete da uvedete, Bog govori o večnom carstvu, o večnom životu. Ne možete da uvedete večno carstvo i večni život u uslovima prisustva drugog zakona termodinamike. Dakle, čitava struktura fizičkih zakona će morati da bude izmenjena. I jednom kada bude izmenjena, onda ćemo videti neke tehnologije koje u ovom trenutku čak nisu ni moguće u ovom univerzumu u kome mi živimo. Kolika je naša percepcija tačna? Dakle, pominjali ste da je moguće da je sve zapravo jedna iluzija. Mnogi istraživači, naročito ljudi koji se bave kompjuterima, često ljudi koji se bave videoigrama i neurobiolozi, govore o takvoj jednoj mogućnosti, zato što recimo kako funkcioniše ljudski mozak i ljudski vid. Mi možemo da fokusiramo našu pažnju na jednu tačku i u našim očima, u mrežnjači, ima jedna zona gde mi možemo vrlo lepo da vidimo detalje. Sve ostalo je periferni vid. Dakle, ja mogu da vidim prostoriju, ali ne vidim detalje. Samo ono na što se fokusiram, to vidim u detaljima. Postavlja se pitanje, da li to znači da ono što ne vidim jasno je zaista tako ili postoji dalje, samo ja nisam svestan toga. Druga stvar, da li recimo je priroda realnosti takva da samo tamo gde mi postojimo, to sad trenutno postoji, recimo da li moja soba iz koje sam ja došao na ovaj intervju, da li ona sad postoji ili će se materializovati sa svim ljudima koji su tamo u momentu kad se ja pojavim. Oni naravno ne mogu da budu svesni toga ako su trenutno isključeni. I to je dakle totalno ludilo po pitanju ideja koje kolaju, ali je realno postaviti takva pitanja o prirodi univerzuma. Dakle, da li ovaj materijalni svet uopšte zapravo postoji ili je u pitanju jedna iluzija u kojoj mi živimo. I to je jedno pitanje na koje ja nemam odgovor, ali postoje jako zanimljive ideje. Recimo, u videoigrama, vi kada se krećete kroz neku igru, kroz nivoa ili bilo gde, taj nivo i to mesto gde vi usmerite svog igrača se materializuje. Sve ostalo potencijalno postoji. Ako se okrenete, idete levo-desno, to će se materializovati. Ali ovaj deo više ne postoji, jer procesorska moć igre nije takva da drži to u postojanju dok nije bitno za igru. Tako da tu dolazimo do finalnog posmatrača i uopšte posmatrača u fizici, jer je opaženo da različiti fizički fenomeni se menjaju u zavisnosti od toga da li posmatrač je prisutan tokom eksperimenta ili nije prisutan tokom eksperimenta. Tako da su jako zanimljive stvari u pitanju. Nekad kažem hvala Bogu što sam biolog, tako da se ne bavim tim stvarima, da sam astronom ili fizičar. To mi je nekako mnogo više abstraktno. U biologiji ja imam insekte kojima se bavim i siguran sam da su tu. Čak i ako su kompjuterska animacija. A da li postoje neki paralelni svet kao što smo videli u filmu Matrix? Paralelni svetovi su mogući, ali mislim da su mogući u smislu dimenzije. Ne u smislu da mi možemo da uđemo u njih i materijalna bića su na neki način ograničena. Jer, recimo,
ne mora da bude paralelni svet, čak i u ovom svetu smo mi ograničeni. Kada bi talasna dužina našeg tela bila drugačija, kada bi atomi od kojih smo izgrađeni bili drugačiji, mi bismo mogli da prođemo kroz zid. Ali ne možemo sada da prođemo kroz zid. Da li to znači paralelni svet ili ne? Ne znam, ali kažem, postoje mnoge mogućnosti. Ja nisam fizičar, neki fizičari govore o, ne znam, koliko, 15-18 dimenzija prostora i vremena, od kojih su neke toliko umotane da ih ni ne vidimo, pa vidimo samo trodimenzionalni svet plus vreme. Sve to je jako zanimljivo, ali ja mislim da malo koristi našem spasenju. Ono što je važno danas za nas kao smrtnike jeste da je naš životni vek kratak. U tom životnom veku imamo dovoljno vremena da napravimo potomstvo, da se malo obezbedimo u njihovoj budućnosti i da toliko razgledamo svet da donesemo odluku za sebe, prvo da li postoji Bog i ako postoji da li želimo da mu služimo. Da li prihvatamo njegovu žrtvu za nas, tako da možemo da nasledimo večnost ili ne, ili ćemo živeti onako kako smo živeli po svojim nekim čefovima, bez Božijeg zakona i onda je tu kraj kada umremo, tu je kraj. Dakle, imamo tu slobodu da izaberemo i nekako nam je životni vek taman toliki da možemo neke prave odluke da donesemo. Pri tome ja volim da razmišljam o različitim temama o kojima smo i danas govorili, ali mislim da je suštinska tema da se fokusira čovek na pitanje, duhovno pitanje, da li postoji Bog i ako postoji, da li želimo da mu služimo, da li razumemo njegovu žrtvu za čoveka, da li razumemo potrebu za spasenje. Jer neko ne osjeća potrebu za spasenje. Ali mislim, sama činjenica što smo smrtni, da bismo dobili spasenje od te smrti, mislim da nam je potreban Bog. I mislim da imamo dovoljno informacije u Svetom pismu o tome. Ovo sve ostalo su zanimljive teme i siguran sam da će budućnost biti zanimljiva ako dobijemo tu večnost. A vi ste pričali o spasenju. Mnogi spasenje traže kod astrologa. Šta mislite o horoskopu uopšte? Horoskop je opasna stvar. Biblija ima vrlo negativan stav. Dakle, biblijski Bog ima vrlo negativan stav o gatanju, o proricanju koje ne dolazi od Boga, jer je Bog svestan da postoje duhovna bića koja, dakle, ne kažem ja da tamo nema istine u tome što piše, niti da kad neka gatara kaže nešto da u tome nema istine, nego ta istina koju čovjek dobija ne dolazi od Boga, dolazi od drugih sila koje su u sukobu sa Bogom i biblijski Bog vrlo negativno govori o gatanju. Nažalost, u našem narodu, naročito u nekim sredinama, je rasprostranjeno. Ljudi gledaju horoskop više onako iz zafrkancije, što bi rekli, ali u nekim oblastima je vrlo razvijeno to da se pitaju neke vračare i tako dalje. To stvari koje nisu Bogu ugodne i koje nisu biblijske. Ako želimo da pitamo, pitajmo Boga. Niko ne zna bolje od Boga kakva je budućnost. I naravno neće nam dati kombinaciju da igramo loto ili tako nešto, ali može da nam, i već nam je dao kroz Bibliju zapravo, opisao je čitavu budućnost i kako će se čitava priča završiti. Dakle, sve piše o otkrivenju, unapred. A kako gledate na razvoj tehnologije? S kojim izazovima će se čovjek susresti, osim sa onim etičkog karaktera? Mislim da je najveći problem trenutno za čovečanstvo eksponencijalni rast broja stanovništva. To je problem koji mora biti rešen na neki način, ne znam kako, o tome smo već pričali. I tehnologije će verovatno da idu u smeru da čiste energije, dakle da se koriste izvori energije koji ne zagađuju sredinu, jer veliki broj ljudi ako koristi prljave energije, onda nije pitanje da li globalno zagrevanje postoji ili ne postoji, nego jednostavno prljave tehnologije zagađuju prirodu. U svakom slučaju i, ne znam, plastika i najlon i tako dalje. Tako da ovaj broj stanovnika koji je na zemlji sa tehnologijama koje su još uvijek zastarele i prljave će uništiti svet u kojem živimo.
Tako da mislim da će fokus biti na nekim novim tehnologijama koje su više u skladu sa prirodom, sa ekologijom. Kako će sve to biti izvedeno, ne znam, pošto naročito sad trenutno u politici Sjedinjenih država je da se vraćaju natrag na ugalj i na naftu i tako dalje. Vidjet ćemo da li je to samo privremeni trend. I problem je u tome što postoji velika ekološka kriza. Dakle, čitava planeta je u jednoj velikoj ekološkoj krizi. Pitke vode je sve manje, obradivih površina je sve manje, tako da nije ružičasta situacija. A šta ćemo za čoveka? Dakle, da li će se ljudima ugrađivati implanti kojim će sutra neko moći da im kontroliše um? To ćemo da vidimo. Znači, ja sam se pitao kako bi taj neki novi svetski poredak mogao da funkcioniše kad ima toliko zemalja u kojima su ljudi nepismeni. Kako, dakle, može neko da kontroliše ceo svet? Sve dok nisam otišao na Filipine gde sam video da u džungli ljudi žive, imaju mobilne telefone. I u Africi isto priča, tako da preko te neke internet mreže i mobilnih telefona i tako dalje mogu da se kontrolišu ljudi. Čipovanje, da li će se dogoditi ili ne, ne znam. Biblija govori o stavljanju žiga na čelo ili na ruku i svako ko odbije da primi žig neće moći ni da kupi ni da proda. To je ono što piše Biblija. Da li je to čipovanje ili nije, ne znam, ali sam siguran da ja lično neću dozvoliti da mi niko ugradi čip. Po ne znam kakvu cenu. Ne znam šta nas čeka. Kartice već imaju, dakle različite kartice već imaju čipove, nisu nama ugrađeni, ali stalno nosimo te kartice. Mobilni telefoni koji nosimo isto stalno mogu da se prate čak i kad su isključeni. Tako da nismo daleko od čipovanja. A da li je možda na životinjama rađen neki test vezan za čipovanje pa za kontrolu uma? Rađeno je i na ljudima čipovanje, dakle na određenim ljudima koji rade u određenim službama. Po pravilu službe neki ljudi se čipuju, a pogotovo kućni ljubimci se čipuju uveliko već. Kontrola uma je drugo pitanje, o tome ne znam mnogo. Znam da se u tajnosti daleko otišlo sa takvim istraživanjima. Znam recimo da političari nekih zemalja nose specijalne kao penkale kojima pokušavaju da blokiraju uticaj na, recimo kada pregovaraju sa drugim državama i tako dalje, potpisuju ugovore, da pokušavaju da se zaštite od sugestije. Koliko je to moguće, koliko ne, zaista ne znam, ali to je neki domen tajnih oružja, psiholoških oružja o kome vrlo malo znam. A koliko je moguće da neke životinje razviju inteligenciju, odnosno svest, pa da pariraju čoveku? Kada kažemo da neka životinja razvije svest, mi podrazumevamo da će se desiti evolucija. Ja smatram da evolucija, mehanizmi evolucije koji su poznati, ne mogu da dovedu do razvoja svesti. Dakle, poreklo svesti nije u evolutivnim procesima, nego u procesima dizajna. Pa prema tome, ako neka životinja ima svest, ima je zato što je dobila dizajnom od tvorca, ne zato što će je razviti. U evolutivnoj priči ima ono da su dinosaurusi preživali, da nisu izumrli, do sad bi bili neki inteligentni dinosaurusi. A ja smatram da postoje životinje već na zemlji koje su inteligentne. Mislim da je delfin možda inteligentniji od čoveka, jedino nema ruke da pravi tehnologiju. Možda neke vrste kitova. A što se tiče kolektivne inteligencije, pčela, ne mogu da kažem da je inteligentnija od čoveka, ali funkcioniše u društvu koje je skoro savršeno. Tako da postoje neke forme kolektivne inteligencije, mravi, mnoge vrste mrava, kao zajednica funkcionišu inteligentnije nego kako mi možemo da organizujemo društvo. A mnogi se pitaju da li životinje imaju neko čulo poput intuicije, na primjer da, ne znam, da se psi uznemire pre nego što gazdu zadesi neko zlo. Tu ima dve grupe fenomena. Jedna grupa fenomena je osjetljivost njihovih čula, koja je često mnogo veća nego osjetljivost naših čula. Tako da životinje se uznemire pred oluju, recimo, ili pred zemljotres, zato što osjećaju
određene signale iz prirode koje mi ne osjećamo ili ih nismo svesni. To je jedna stvar. Međutim, druga stvar je ako je, recimo, kućni ljubimac udaljen kilometrima od svog gazde i nešto se gazdi desi, on počne da cvili i zavija. Šta je to? To je teško reći, ali ne znam da li tu, mislim, nije fair svaki put prizivati i reći da su to neki pali duhovi i tako dalje. Mislim, zašto bi se oni bavili sad jednim psom? Teško je reći da li postoji neka vrsta veze, psihičke veze između bića ili je zaista to neka forma spiritizma. Dakle, možda, ne znam. A da li mi imamo tu intuiciju samo što je ne koristimo, nismo u njom ovladali? Statistički je pokazano da, recimo, kada su velike katastrofe u pitanju, Titanic, veliki broj ljudi otkazao put Titanicom iz razno raznih razloga. Kada se desilo ono sa Twin Towersima u Sjedinjenim državama, veliki broj ljudi nije došao na posao. Naravno, sad možemo da pričamo o raznim teorijama zavere, zašto nisu došli na posao, ali može da bude između ostalog da ih je nešto sprečilo. I generalno se zna da često ljudi prežive ili ne ode na let, avion se sruši i tako dalje. E sad je pitanje da li se to uvek dešava, pa onda kad se desi, onda desilo se, a zapravo uvek ljudi ne stignu na let ili tako dalje. Ili stvarno ima nešto. Statistički, postoje neka statistička istraživanja koja pokazuju da kada su u pitanju velike katastrofe, određeni broj ljudi može da predoseti to. Ali ne znam koji bi bio mehanizam zaista. A kako ptice i ribe migriraju? I koji su to instinkti koji ih navode pa znaju kuda da se kreću? Migracije su praktično čudo prirode i naučnici pokušavaju da razumeju kako se to dešava. Obeležite životinju, dakle stavite neku etiketu ili nešto, da čak i radio možete da ih pratite. I tako se mnogo toga naučilo o migracijama. Ono što je zanimljivo, ako ste kreacionista ili verujete u inteligentni dizajn, pogotovo ako ste kreacionista, ili onda uključujete biblijski potop, ako samo inteligentni dizajn, ne možete da govorite o biblijskom potopu, u kreacionizmu se postavlja pitanje kako su životinje ušle u Noevu barku. Neki od njih su trebali sa velikih daljina da migriraju da uđu u Noevu barku. Nije Noe išao okolo, lovio životinje. I onda je odgovor taj da je zapravo Bog poslao životinje u barku, nije Noje išao da ih lovi, a kako ih je poslao? Tako što im je dao neku vrstu instinkta. I to su upravo životinje, te koje su ušle u barku, one su izašle iz barke posle potopa i to su životinje koje su se razmnožile posle potopa. Tako da kreacionističko objašnjenje migracije jeste da su životinje dobile instinkt od tvorca da mogu da prevaljuju veliki put, usled određenog, da li beže od zime ili traže nove izvore hrane ili tako dalje, slično kao što su u to vreme potopa ušle u Noevu barku. Evolucionistička nauka, koja ne može da barata takvim terminima, nego samo nekim prirodnim terminima, ima velike probleme da objasni migracije. Jer mi znamo, recimo, da neke životinje mogu da osete magnetno polje zemlje i da se tako orijentišu. Druge životinje, neke ptice, se orijentišu prema zvezdama. Dakle, dok lete, gledaju zvezde i tako lete iz Evrope u Afriku ili Severne Amerike u Južnu Ameriku. Za kičmenjake koliko toliko, međutim, postoje seobe, riba, losos se seli. Vrlo je teško objasniti kako oni mogu da pronađu potok u kome su rođeni i da se vrate u njega. Mogu kada već uđu u reku, pa mirisom mogu da osete da idu prema višem gradijentu koncentracije i da nađu. Ali kako kada su u okeanu, kada se vraćaju u reku? Vrlo je teško to objasniti. A po meni jedno od najvećih čuda migracije jeste monarh leptir u Severnoj Americi. Jer monarh je vrsta leptira koja ima nekoliko generacija tokom godine i praktično žive par nedelja. I kada se vraćaju iz Meksika u Kanadu, oni prođu 2-3 generacije dok ne stignu na odredište. I onda se jedna generacija spušta nazad
i ta, u Meksiko i ta generacija prezimi. Ta generacija koja prezimi živi mnogo duže od ostalih generacija, živi negde oko 3 meseca, inače živi samo par nedelja. Kako je moguće, jer to nije migracija kao ptice kad migriraju, da jedna ista životinja prođe put pa ga nauči i onda mlada ptica leti u jatu sa starim pticama. Ovde kompletna ekipa, dakle čitava generacija leptira, nije ona koja je putovala u suprotnom smeru, čak nije ni ona koja je krenula da putuje nazad, pa ipak se vrate u iste oblasti u kojima su bili prošle godine i to tako ide ciklus i onda se vrate u Meksiko i pronađu nekoliko drva na kojima tradicionalno stotinama godina zimuju. Niko ne može da objasni to. To je čudo koje se dešava pred našim očima. A nekada dinosaurusi u skorije vreme ptice dodo, možemo li mi te neke izumrle vrste vratiti kloniranjem? Kloniranjem postoji mogućnost da se vrate vrste koje su nedavno izumrle, pošto DNK se raspada, tako da ako je recimo nešto staro nekoliko stotina godina, DNK se već prilično raspala, ali još uvek znatno manje nego ako imamo neki ostatak koji je star nekoliko hiljada godina. Tako da postoji šansa da se određene životinje koje su nedavno izumrle vrate u život, radi se na mamutima, radi se na... Za pticu dodo nisam siguran, moguće da se radi na njoj. Radi se na, recimo, evropskom izumrlom govečetu, da se ponovo uspostavi još par vrsta, a ona priča o parku iz doba Jure, to je već malo teže, zato što za dinosauruse nemamo model. Recimo za mamuta bismo mogli da koristimo azijskog slona, da popunimo delove genoma gde nemamo sekvencu. Ali nemate genom dinosaurusa, tako da za dinosauruse malo ćemo teže da ih vratimo u život. A neki veruju da mogu svoje bližnje vratiti kloniranjem? Postoji jedan biznis kloniranja ne ljudi, nego kućnih ljubimaca i to je već vrlo razvijen biznis u Americi. Mislim, za jedno 30-40 hiljada dolara možete klonirati svog kućnog ljubimca ako ga izgubite. I to je jedna stvar. Međutim, kloniranje ljudi je druga stvar i kloniranje ljudi je zabranjeno. Znači, mogu da se kloniraju embrioni čoveka do druge nedelje života i onda moraju da se ubiju posle toga, da se abortiraju. To se radi za prikupljanje matičnih ćelija. Ali, dakle, u javnosti nema podataka da je ikad čovjek kloniran i da je pušteno da odraste. Mada ima jedna firma u Americi koja se hvali kako su klonirali Michaela Jacksona. Vidjet ćemo ako se pojavi. Da li će čovjek biti kažnjen jer se igra Boga? Čovjek će biti kažnjen zato što prestupa Božji zakon. Dakle, strašni sud će biti na bazi 10 zapovesti. A igranje Boga manje više, mislim, to jeste hula na Boga, ali mislim da svi ljudi, bez obzira igrali se Boga ili ne, bit ćemo mereni, zapravo naši postupci će biti mereni na osnovu 10 zapovesti. Tako da nisam ja mnogo bolji od ovih što rade neke strašne stvari, jer Božji zakon je apsolutan zakon. I ako je zakon apsolutan, nema velike razlike da li sam recimo slagao ili sam uradio neke strašne zločine kao Hitler. Pred apsolutnim zakonom to su vrlo bliske stvari. Da li sam ja rekao jednu laž ili sam, ne znam, pobio 50 miliona ljudi. Plata i za jedno i za drugo je smrt. To je teško shvatiti, ali ako je Bog apsolutan, apsolutan je i zakon. Tako da praktično svaki čovjek je osuđen na smrt pred Božjim zakonom i bez Isusa Hrista mi ne možemo ništa. Ali sa Isusom Hristom možemo sve i to je ta kvalitativna razlika. Tako da Hristos je jedino rešenje za čovjeka, bez obzira o čemu govorimo. To je moj zaključak uvek. I na kraju, profesor Terzin, možemo li reći da je svaki čovjek u stvari zvezda, iako mnogi sanjaju da budu zvezde, s obzirom da preko 60 elemenata koje su u čoveku, da postoji u zvezdama? Evolucionisti kažu kako smo mi stvoreni od zvezdanog praha.
i to je taj neki stardust, tako oni kažu. Jeste, ima to svoju romantičnu komponentu, ali je po meni mnogo veća lepota što smo stvoreni po Božijem obličju. Biblija kaže da je čovjek stvoren po Božijem obličju, možda ne fizički, ali mentalno, moralno, duhovno. Mislim da je to nešto čime treba da se hvalimo. Jesmo mi zvezde u smislu da imamo materiju kao što ima ceo univerzum, ali mislim da je mnogo veća lepota u tome što nas je Bog po svom liku stvorio. Profesore Terzin, puno vam hvala što ste bili naš gost. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, bila je ova emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.